nadam se da jedni druge očekujemo uz nestrpljenje svega onoga da vidimo šta su to aktuelnosti koje su do ovog trenutka obeležile dan za nama. Idemo naravno i u susret večeri, ali i to u drugim informativnim emisijama. Zajedno smo dva sata neosporno i evo čemu mi danas sve govorimo. Ko je sve bio tas na vagi nakon izbora u novijoj političkoj istoriji Srbije? Dok Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija sprema novu rezoluciju o primirju, sukobi u Gazi nastavljeni. Sedmi put od 7. oktobra prekinute komunikacione i internet usluge. Da li se bliži kraj izraelske operacije na severu Gazi? Štikle za bebe izazvale opšti haos i podelile javnost. New York Times piše da visoke potpetice više nisu samo nešto što vidite na deci slavnih. Oni šokantno postaju sve češći u osnovnim školima i igralištima. Da li se muškarac nekad i sad mogu porediti i zašto i dan danas kažemo za nekog pripadnika jačih pola da je lep kao Apolon? Bavimo se u prvim minutima izborima. Istorijska pobjeda koju je lista Aleksandar Vučić Srbije ne sme da stane ostvarila na izborima 17. decembra. Ne samo što je velika čast i dokaz poverenja koje građani imaju u predsjednika države, već je i velika obaveza za Srpsku naprednu stranku u njenom budućem političkom delovanju u novom sazivu Skupštine, ali i kada je reč o formiranju nove vlade. Ovo je rekla premijerka Srbije i članica SNS-a Ana Brnabić. Upitana da li će biti nekih novih kadrovskih rešenja i kada se očekuje formiranje novog kabineta, Brnabić kaže da treba sačekati izjašnjavanje Republičke izborne komisije oko toga kad, gde i da li treba ponavljati izbore na određenim biračkim mestima. Lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane osvojila većinsku podršku, rekla bih istorijsku, ostvarila istorijsku pobedu, trijumf, i na kraju krajeva Aleksandar Vučić pokazao kakvo poverenje i poštovanje uživa među našim narodom i to je za nas velika čast, kao što sam rekla, i ogromna obaveza. Mi ćemo u Skupštini imati praktično broj poslanika koji nam obezbeđuje da nam niko drugi ne treba za formiranje vlade, dakle većinska podrška, daleko preko 125 poslanika koliko je potrebno za formiranje vlade sami, ali naravno stranka će odlučiti opet svakako u konsultacijama sa predsjednikom Republike Srbije kako će dalje teći razgovori oko formiranja vlade. Dajde da sačekamo da se i Republička izborna komisija izjasni oko toga gde, da li i kada treba da se ponavljaju izbori na određenim biračkim mestima u skladu sa prigovorima. Posle 17. decembra najveća nepoznanica kada je reč o rezultatima izbora je Beograd. Nezadovoljni izbornim rezultatima u Beogradu, lista Srbije protiv nasilja traži poništavanje izbora održanih u prestonici, a istovremeno se čeka i odluka liste na čijem je čelu Branimir Nestorović o tome kome će dati podršku da formira gradsku vlast. U prošlosti je bilo primjera da se izbori na pojedinačnim biračkim mestima ponište i naknadno ponove, ali potpuno poništavanje svih izbornih rezultata glasanja u nekom gradu, što zahtevaju predstavnici liste Srbija protiv nasilja, nikada se u istoriji izbornog procesa u Srbiji nije dogodilo, ukazuje Ivo Čolović, programski direktor CESID-a. Mislim da bi to bio presedan u našem izbornom pravu da se tako nešto ostvari u ovom momentu u Srbiji, tako da nisam siguran zaista kakvi su pravni mehanizmi koji bi mogli da dovedu do toga. Koliko znam i koliko sam upoznat, mislim da bi jedino Ustavni sud mogao da donese odluku o poništavanju beogradskih izbora, trenutno je to na dalekom štapu, tako da nisam siguran da će se tako nešto desiti. Čolović kaže da postoje mehanizmi da se pokrene procedura za poništavanje izbornih rezultata na pojedinačnim biračkim mestima, na koje učesnici izbornog procesa imaju pravo. Miljkan Karličić, stručnjak za izborno pravo i član Republičke izborne komisije, ističe da je za organizaciju i zakonitost izbora u Beogradu zadužena izborna komisija samog grada, a da je prema informacijama kojima on raspolaže, izborni dan u prestonici protekao regularno. Republička izborna komisija i Gradska izborna komisija u Beogradu su dobile komplimente za tehničku organizaciju izbora. Prema tome, logičan je zaključak da
tehničkih organizacijalnih razloga nema, da li ima razloga za preispitivanje i pravnu proveru pojedinih radnji na pojedinim mestima, to je stvar učesnika na izborima i onih koji imaju primedbe, da li su ih formirali u formi prigovora, i to je pitanje za Gradsku izbornu komisiju, odnosno kasnije Viši sud u Beogradu, govorim teoretski, ukoliko ima uloženih tih pravnih sredstava. Komentarišući to da li je dovođenjem u pitanje izbornih rezultata u Beogradu i organizovanjem protesta na kojima se zahteva poništavanje izbora bačena senka na izborni proces u Srbiji, politički analitičar Dejan Vuk Stanković kaže da je senka bačena samo na one koji su proteste organizovali. One su bacili senku na moralni kredibilitet opozicije koja je prihvatila izbore, učestvovala na izborima, a pokazala se nespremnom da prihvati rezultate izbora. Ako je bačena senka na njihov doživljaj demokratije i na njihovu spremnost da budu fer u političkoj borbi. Dakle, napravljen je prosto jedan unikum, jedno nepotrebno komešanje, na građani su rekli šta su rekli i svaki politički subjekat koji je učestvovao u izbornoj trci, u izbornoj utakmici, treba da prihvati ishod te trke, odnosno te utakmice. Sve drugo je jedan scenario traženja alibija, bega od odgovornosti ljudi koji su imali velika očekivanja, skromne rezultate, i oni zbog te svoje frustracije pokušavaju da stvari promene, ali bojim se da će samo iskompromitovati ideju građanskog otpora. A dok se čeka rasplet situacije u Beogradu, novi činilac na političkoj sceni lista Mi, glas naroda, koju predvodi dr. Branimir Nestorović, drži ključ kada je reč o formiranju nove vlasti u glavnom gradu Srbije. Naši sagovornici kažu da bi bilo politički mudro od Nestorovića da uđe u savez sa pobednikom beogradskih izbora, listom Aleksandar Vučić, Beograd ne sme da stane, i da je ponavljanje beogradskih izbora rizik koji jedna mala i nova stranka ne može sebi dva puta da priušti. Njemu bi izlazak na nove izbore bio rizik, a naprednjacima bi na krilima ove pobede to bio izazov da steknu apsolutnu većinu. Sa potpunim angažmanom svih resursa Srpske napredne stranke u Beogradu, mislim da bi oni te izbore čak i dobili. Tako da Nestorović, ceneći rizik za sebe, prihvata i tu varijantu da bude deo manjinske vlade. Ja mislim da je u interesu te odborničke grupe, buduće, da održi obrazovanje gradske vlasti u Beogradu. Po mom uverenju to će biti učinjeno. Ne verujem li da je ta odbornička grupa i monolitna toliko, u krajnjem slučaju. Svako eventualni ponovni izborni postupak bi izbrisao tu političku grupaciju sa političke scene. Ipak su oni nova lista bez biračkih odbora, koja nema infrastrukturu, koja može dva puta da iznese rezultat. Prvi put ste iznenađeni, a drugi put možete biti razočarani izbornog procesa. Beogradska skupština ima 110 mandata i za većinu je potrebno 56 odbornika. Trenutno, prema do sada raspoloživim rezultatima izbornih komisija, ali i samih lista koje su učestvovale na izborima, nijedna od lista koje su prešle cenzus trenutno ne raspolažu sa apsolutnom većinom za samostalno formiranje gradske vlasti. On je pre izbora i pored velike simpatije građana u javnosti bio percipiran kao teoretičar zavere, a u tom maniru je čekao prve izborne rezultate za svoj pokret Mi, glas naroda. Na izbornoj listi bio je pod brojem 14, a to je prokomentarisao rečima da je u numerologiji broj 14 zapravo označava promenu i transformaciju. Kazao je, pošto je 16. decembar moj rođendan, sigurno ćemo uspeti jer je tako suđeno. Doktor Branimir Nestorović sa svojim pokretom osvojio je dovoljan broj glasova da od njega sada zavisi da li će ući u koaliciju, zajedno sa naprednjacima formirati vladu u glavnom gradu, ili će se izbori za Beograd ponoviti ako doktor koji je osvojio 180.000 glasova odbije bilo kakvu političku saradnju. Kakve su sve koalicije postojale na modernoj srpskoj političkoj sceni i ko je sve bio tas na toj vagi, mi danas o tome razgovaramo sa Ivanom Milotićem, analitičarem, i Markom Blažićem ispred Centra za društvenu stabilnost. Dobar dan. Dobar dan, hvala vam što ste tu. Na nešto smo se nasmejali i od srca, na nešto i malo gorko, ali dobro. I evo, otvara se upravo to pitanje, time otvaramo vaše današnje gostovanje. Da li je politika toliko pragmatična? A nekako istorija nam dokazuje da jeste, da neke ljude za koje smo mislili da nema šanse ni po programu, senzibilitetu, svem onome što se dešavalo u kampanji, da ne mogu da se spoje. Kada je došlo pitanje vlasti, spajale su se. Tako je. Upravo tako, ovo je fenomen jedan koji je svakako sada prisutan na našoj
političkoj sceni, ali koji nije u svetu nešto što se ne dešava. Vidimo da ti, da ih nazovemo teoretičari zavera, mada je to sada dosta diskutabilno i koji vrsti teorija zavera oni pripadaju ili je zastupaju, ali ajde da svrstamo u tu neku grupu ove ljude. Svakako nešto što je već viđeno na svetskim političkim scenama u raznim državama, ali kod nas je jedna novost koja je neminovna. I mnogi ovaj fenomen upoređuju i sa predsjedničkim izborima, kada je Beli Preletačević isto osvojio impozantan rezultat i za sebe ostavio mnoge, tako reći, politički ozbiljnije kandidate. A to se ne čitava i kao jedna vrsta poruke samog glasačkog tela. Absolutno. Tako je, i ovo se isto gleda kao poruka glasačkog tela, mada do duše Beli Preletačević ne može baš da se uporedi sa pokretom Mi glas iz naroda. Oni imaju taj neki antisistemski, ne antidržavni, nego antisistemski karakter u sebi i oni to naglašavaju. Oni imaju konkretne političke ideje u mnogim oblastima, dok Beli Preletačević to nije imao. Tako da i to je malo zateže uporediti. S druge strane vidimo da se kolika se tasna vagija, odnosno moć u rukama, pogotovo u glavnom gradu Beogradu, u kome se sada i lome koplja, možemo reći, političke budućnosti Srbije, koju oni sada moć imaju odluke da li će ući u koaliciju sa trenutno vladajućom koalicijom u glavnom gradu ili će ipak odlučiti da uđu s opozicijom. Mi tu već imamo neke signale da je za njih neprihvatljiva saradnja. Tako je, to je upravo izrečeno pre nekada. Tako je. Mada vidimo da je tu Nestorović, profesor, napravio, doktor Nestorović, da je napravio i neki otklon još veći od opozicije, kada je izjavio da oni prave atmosferu Novog Majdana. Da li on možda priprema teren za svoje biračko telo da ako bude ušao u tu manjinsku ili možda koalicijnu vladu u glavnom gradu, da kaže da je on bio taj game changer koji je sprečio Majdan i rešio sudbinu da ne dođe do incidenata na ulici i svega onog što smo gledali pa u Ukrajini i u mnogim drugim državama gde su pokušane obojene revolucije. Tako da on možda tom izjavom da opozicija priprema teren za Majdan možda dodatno sebi pravi taj politički kapital za potez koji će da usledi. Ostajem samo da vidimo. Gospodine Miletić, kako vi vidite ovu situaciju? Kaže, malo smo se i nasmeli i dosta je zanimljivo ovo numerološko tumačenje i 14. i 16. i slično, i on se na taj način nekako lepo igra, ali kada u svom ukupnom zbiru od 180.000 onda shvatamo da to nije igra. On se jeste lepo poigra, uslovno rečeno, ali i tako došao do biračkog tela upravo koristeći savremenu tehnologiju, odnosno mreže, odnosno TikTok, što je isto jako zanimljivo, i sada ne znam u toj analizi koliko je uspeo da u svojoj generaciji, naravno, animira na način obilaska manjih mesta, a opet koliko mladog čoveka da animira putem njihovih sredstava, ono, komunikacije. Pa ne, doktor Nestorović je dokazao nešto sam ja pokušavao mojim nekim prijateljima koji se bave politikom da kažem, da je moguće praviti tu vrstu kampanje, naročito ako targetirate cenzus ili malo više od cenzusa. Onda kao i u muzičkoj sceni, underground muzika ima uvek svoju, što se kaže, alternativnu scenu. Tako i u politici. Vi imate alternativnu političku scenu koja uvek postoji, samo je pitanje da li oni imaju kandidate ili nemaju kandidate. Ono što je doktor Nestorović uradio, on je, da kažemo, skupio te neke ljude iz te alternativne scene. Ja njih igram slučaja poznajem kroz ovako medijske nastupe na nekim drugim televizijama. I ja sam ih malo i ohrabrivao. Što kad kažete, ok, izaćemo i o tome. Ali kad kažete alternativna scena, ko su ti ljudi? Izvan postojećeg političkog establishmenta. Znači, oni nisu deo uobičajenih partija koje mi poznajemo na političkoj sceni u zadnjih 30 godina, nego su ljudi koji su vremena na vreme koji jesu bili u politici. Sam doktor Nestorović je bio član Srpskog pokreta obnove, on je vodio kampanje, ne znam, u centru Beograda, ne sam siguran da li Stari grad ili Vračar. On je čak u vreme kada je SPO imao i gradsku vlast, u vreme profesora Krunića, on je bio zadužen nešto za zdravstvo, ako se tačno sećam. Znači, nije on nov. Zamjenik ministra. Jel tako? Zamjenik ministra. Da, bio je on u politici, kao i gospodin Pavić. On je bio savjetnik Biljane Plavšić. Znači, to su ljudi koji su bili u tim nekim scenama, ali nisu bili deo zvaničnog političkog establishmenta, i jednostavno sada je novo vreme kada su novi mediji tu i kada je mnogo lakše ljudima koji nisu deo uobičajenog establishmenta da se eto ad hoc skupe, da formiraju listu što im daje zakon i da kao grupa građana izađu pred sa svojim idejama političkim i da dobiju podršku.
Jesmo mi čuli njihove političke ideje? Ali je, pazite, oni su, njihova kampanja nije bila ništa različita nego opozicija 1990. Znači ono, svi će se setiti, ja sam bio mlad pa me zanimalo, pa sećam, to je kad se išlo u neke domove kulture, pa se držale neke tribine, pa znači, to je ta kampanja, to daje rezultate. Pazite, znači razlika da li vi hoćete da osvojite vlast, da pređete tih 40% ili želite da uđete na političku scenu pa da dobijete između 3 i 10%, različita je vrsta kampanje. Oni su vodili kampanju koja daje ove rezultate. Što je, da opet kažem, poruka jasna nekim mladim ljudima koji žele da se bave politikom, koji žele da izbace neke nove scene i ideje političke, da može to da se uradi, ne treba puno para, nikakvi milioni eura ili šta ja znam. Da bi se krenulo u kampanju. Samo treba politički aktivizam. I budite svesni da nećete dobiti 50%, nego ćete dobiti taman toliko koliko vam treba da motivišete one birače koji će vas staviti u poziciju da uđete u institucije, i to je ono što želite. A kasnije, tokom političkog života i rada, ono što će biti izazov za ovu grupaciju je, oni su grupa građana. Oni nisu politička partija. Njihov, da kažem, odnos je fluidan, zasnovan na prijateljskim odnosima. Ako žele da budu organizovana politička partija, moraće da se registruju, moraće da imaju neka pravila ponašanja, i to je onda druga priča. Momentalno su ušli u parlament, dobili su od naroda zeleno svetlo, što bi se reklo. Sad je dalje od njih, da li će da budu igrači na političkoj sceni ili će samo da budu zvezda padalica koja je bljesnula i nestala sa scene. Ono što smo imali priliku da čujemo i u jučerašnjoj analizi vaših kolega i koleginica jeste da ukoliko bi se ponovili izbori, da nekako je skoro kao iskustvo da tako kada se bljesne u tom uslovno rečeno prvom krugu, da već u sledećem je pitanje da li bi osvojili ovoliki glasova. U stvari, moguće, sad ja neću da glasam za ove neke gde sam dao glas, gde znam sigurno da ih ima na desetak koji su iz te slične provinijencije, nego ćemo sad svi da se okrenemo ka profesoru Nestoroviću i onda on dobije mnogo više, može i to da bude. Imamo razna scenarija sada u iščekivanju, ali evo, ovo što ste vi malo čas rekli, da pristigla je ta informacija i sad već vidimo, u jednom trenutku je bilo, ne, ja neću ići u koaliciju, ali čini mi se da se pravac sada menja i da možda možemo da naslutimo da će ipak biti formirana gradska vlast. Kako vi vidite tu situaciju? Pa, pre svega vidimo da je Nestorović najavio, gospodin Nestorović, da će i ti ljudi koji su osnovali taj pokret glasati, pa prostim glasanjem, prostom većinom izglasati da li će ući u gradsku vlast ili neće. S druge strane, ono što samo želim da napomenem, kad već pričamo da li će on izdržati taj test vremena, da li će ostati, da li će samo bljesnuti, kako ste vi rekli, ili će taj sjaj malo duže trajati, pokazat će se na lokalnim izborima koji nam predstoje u junu. Oni sad treba, ako žele da se bave politikom, oni moraju da uđu u formiranje odbora širom Srbije, gradskih, opštinskih odbora, a to je jedan vrlo, vrlo složen zadatak. S druge strane, složio bi se s ovom konstatacijom da društvene mreže i taj neki politički aktivizam može da napravi rezultat. Ali mislim, dok vam sistem ne dozvoli, ne da tu inicijalnu kapislu da krenete u politiku. Setimo se da je profesor Nestorović za vreme početka pandemije koronavirusa doživeo tu najveću popularnost i nakon toga bio... Šira javnost. Šira javnost, tako je. Beograd nekako i Srbija su znali za njega po njegovoj stručnosti zaista u svom domenu. Tako je, upravo tako. Ali 180.000 glasova da osvojite, to je nemoguće jednostavno, i te medije koje ste vi spomenuli, on je tamo bio čest gost koji je svakako doprinio tom rezultatu. S druge strane, se vratim na pitanje za formiranje gradske vlasti. Ja mislim da, eto, ti neki možda skromni signali, ali koji svakako postoje, pogotovo ta izjava oko Majdana, nam govori da je moguće formiranje gradske vlasti i ne treba zaboraviti da je formiranje gradske vlasti, možemo reći, ok, jeste to glavni grad, nije to baš komunalna tema, nije to neka opština u Srbiji, pa da to stavimo pod komunalnu koaliciju. Svakako da će i spoljna politika i ta neka nacionalna pitanja igrati ključnu ulogu. Oni imaju donekle, zauzeli su taj tvrd spoljno-politički kurs, prekinuti sve pregovaračke procese s Briselom, okrenuti se BRICS-u, to je ta neka alternativa koju oni zastupaju. Da li će oni da nametnu te nacionalne teme da budu broj jedan za formiranje gradske vlasti? Mislim da onda tu postoje male šanse da se preklope interesi do sada vladajuće koalicije i njihovi. Ali s druge strane, ako se napravi, opet napominjem, dobra atmosfera, da je ugrožena sigurnost... Znači, dobra napravljena atmosfera. Jeste, da je ugrožena sigurnost i
i stabilnost Srbije u tom smislu da stvarno opozicija pokušava da organizuje neki Majdan, mislim da bi profesor i njegov pokret mogao da ima taj background da glasači ne kažu evo prodali ste tu neku ideju, nego da stvarno imaju pravi razlog i opravdanje da uđu u koaliciju ili manjinsku podršku da daju i to vidimo da se spominje kao oblik podrške. Ali mi tu moramo imati, hoću da vas pitam, nisam zaboravila ovo što ste malo čekali, ja sam ih bodrio i davao sam jednu vrstu podrške u čitavom tom procesu, susretima, kada su televizijska gostovanja. U pitanju na koji način i zašto? Gde ste videli taj potencijal? Pa ne, nisam vidio potencijal. Meni se u suštini nije dopala njihova retorika. Dara. I onaj kao neko ko se uvek zalaže za demokratske principe, ja smatram da ljudi koji su u javnom, što se kaže, spektru, i ako imaju vrlo jake političke ideje, trebaju da budu politički aktivni, što znači trebaju da te svoje ideje testiraju na izborima. Ja sam i to govorio. Nemojte da budete underground, zato što kad ste underground, onda postanete meta za određene službe, terorističke organizacije, ekstremiste i tako dalje, tako bliže, nego ako vi zaista verujete u to, vi, izvolite, izađite na izbore i onda testirajte to što... I oni su to uradili. I evo. I evo, vidimo. Znači, mi možemo tačno da izmerimo ta njihova retorika, koliku podršku ima u srpskom, kaže, javnom mnjenju. I to je okej. I to nije problem. I zato je dobro da su učestvovali. I ja uvek ohrabrujem i moje prijatelje koji su iz druge strane s kojim se slažem, koji su, da kažem, u nekom kompletno suprotno od njih, isto im kažem, izvolite, učestvujte na izborima. Nemojte samo da se muvate po televizijama i da mislite da ćete uticati na javno mnjenje, zato što ako ste zaista, što se kaže, zagrizli za tu vašu ideju i priču, izvolite i kandidujte se, ako ne možete unutar partija koje postoje, napravite grupu građana na isti način kao dr. Nestorović, testirajte svoju političku ideju i znaćete da li zaista vi gubite vreme ili ćete dobiti 3, 5, 10, 1%, nije važno. Ok, mi imamo ovo sad, o čemu ste malo čas govorili i tu nacionalnu ideju, ali evo, od svog dugogodišnjeg iskustva rada u gradskim medijima, ja prosto znam šta bi trebala da radi gradska vlada i to je sad jedna potpuno druga vrsta organizacije. Mislim, bez tih nacionalnih velikih ideja okretanja ka jednom ili drugom bloku, nego halo, telefon, imam problem, pukla je cev, investiciona ulaganja, infrastrukturne stvari, rešavanje, bukvalno na svakodnevnom nivou, ali ozbiljnog, mislim, stručnjaka ozbiljnog nivoa, mislim da nam ono, takva ekipa treba na čelu grada, pretpostavljam da ćete se obojica složiti. Upravo tako, ali kad pogledamo, eto i ta neka gradska komunalna pitanja, da ih tako navedemo, opet je politika pokreta Mi glas iz naroda bliža sadašnjem vladajućoj koaliciji u Beogradu nego u opoziciji. Zašto to mislim? Ako samo uzmemo... Ne, oni potpuno nisu. Evo, odmah ću vam reći, samo izvinjam se što ću vas prekinuti. Nestorović je upravo rekao da nema šanse. Nema šanse, to je isključeno. Zato što su potpuno drugačije. Oni su sa Srbijom protiv nasilja jer su oni oličenje svega pred čega se upravo njihov pokret bori. Tako, eto, ako uzmemo neko pitanje u gradu, na primjer, postavljanje spomenika Stefanu Nemanji. Kakva je reakcija bila opozicije, a vlast je to naravno zagovarala i finansirala. To bi, na primjer, bila jedna tačka gde bi se 100% poklopila ideologija pokreta i sadašnje vladajuće koalicije. Da ne pričamo o izgradnji hrama Svetog Save u kojem su uložena ogromna sredstva. To je opet jedna tema i možda trenutno vladajuća koalicija treba da insistira na tim temama koje su primarne pokretu Mi glas iz naroda i da ih tim nekim idejama privuku. Tako da ja vidim šansu za saradnju, pogotovo ako se nastave ove nemile scene ispred RIK-a i ako stvarno bude atmosfera u prestonici išla na neku obojnu revoluciju, na neke scene nasilja, da pokret Mi glas iz naroda to iskoristi i da kaže, evo, s ovime sad dosta, rešeno je pitanje formiranja gradske vlasti. Dešava se nekako, evo, kroz istoriju sada da bi ovaj pokret možda uništila velika koalicija sa SNS-om i da li tu negde može, jer je mali partner i kada govorimo o samom tom uticaju, skoro onda postanu, kada vidite ono plavo, žuto u Skupštini, negde su tu, a opet možda i u zajedničkoj ideji i sad kako bi to funkcionisali? Kako vidite, da li može prosto... Znači vi... Koliki je uticaj? Koliki je uticaj, s obzirom se radi o grupi, da kažemo, intelektualaca, realno gledano,
oni donose u celu priču neki svoj autoritet, što bi se reklo. Da, slažemo, ne slažemo, to je druga priča. Ali realno gledamo, to je to što jeste. I oni kao takvi u Republičkom parlamentu će doneti mnogo bolji, da kažemo, nivo komunikacije nego što smo imali od ovih političkih partija koje su otpale iz tog spektra, da kažemo, ekstremno desnog spektra ili na desnom kraju. Jer će oni kao intelektualci, kao što su išli u te emisije koje smo gledali, sada koristiti parlament kao platformu, gde i treba da bude emisija, tačno. I onda je to jedna drugačija priča. Se tiče gradskog parlamenta, kao što ste rekli, to je druga neka vrsta priče, tu su komunalni problemi, ali je dobro da budu upoznati sa komunalnim problemima, da bi razumeli ono što sam ja njima pokušavao da objasnim. Ne možete da pričate o nekim velikim elitističkim idejama, a da ne razmišljate kako će neko da krpi, kako će da se isfinansira krpljenje rupa, da li ćemo da autobuse zaista imamo na benzin ili električne i tako te druge neke probleme o kojima ste pričali, jer lako je biti elitistički intelektualac, pričati o numerologiji i nekim stvarima, a ne razmišljati kako će to sad da skupimo novac za državu, i tu je gde Srpska napredna stranka ima tu prednost, jer oni razmišljaju su tačno. Funkcionisanje svega onoga, uvijek je nekako Đoka Vještica tu, još u onim prostorima. Zato je dobro, zato sam ja njih ohrabrivao. Idite u parlament, morate da naučite i kako se finansira neka ideja numerologije. Najlakše to reći i izaći na YouTube ili TikTok, a onda kad dođete sa problemom, kaže gospodine doktore Nestoroviću, evo, treba nam 3 miliona dolara za ovo, kako ćemo to da rešimo? Numerološki ne možemo, jel da? Znači, ili ćemo da pozajmimo para, ili ćemo da povećamo cenu parkinga, smanjimo, nešto da uradimo. Tačno, ima puno tu problema. Tako da je zbog toga dobro da učestvuju, i bilo bi jako lepo da učestvuju u gradskoj vlasti, da bi se suočili sa problemima svakodnevnog života i malo zaboravili na metafiziku, numerologiju i velike priče i spustili se na zemlju. Zato sam ja njih ohrabrivao. E, dobro. Kada se malo vratimo u istoriju našu, nećemo daleko, ali zaista kad govorimo o ovim koalicijama, tako smo počeli o toj pragmatičnosti za neke ljude za koje smo zamišljali koji nemaju šanse, kako, na kontu kojih zajedničkih ideja ili potki ili pogleda u budućnost. Međutim, istorija nas uči nešto potpuno drugačije. Imali smo SPS, Šešće, Čeda, Jovanović. Onda smo imali SPS u vlasti, pred kraj sad Ivica Dačić u koaliciji sa Demokratskom strankom i Borisom Tadićem. I potom SPS je ušao u koaliciju sa SNS-om, dobro, u više mandata, i u tom tim svim kombinatorikama stiče se utisak da je samo Vojislav Koštunica ostao dosledan svoj ideji, nije pristaje, osim naravno posle 5. oktobra kada je napravljena ta velika koalicija, i zapravo on je odbio koaliciju sa radikalima i zapravo odmah posle toga je otišao vrlo brzo u političku istoriju. Tako je. Pa dobro, dosta je zanimljiva i ta postizborne koalicije i u samom gradu. Imamo sada da su mnogi napadali Srpsku naprednu stranku, zašto je ušlo u predizbornu koaliciju sa Srpskom radikalnom strankom. Isti ti koji su napadali Srpsku naprednu stranku su bili sa radikalima u koaliciji i u opštini Stari Grad i u opštini Novi Beograd. To je vrlo interesantna činjenica. Tako da, onda ne smeta. Onda ne smeta, onda tako ne smeta. Je, kad da se formira vlast, iako su ideološki mnogo na suprotnim stranama nego Srpska napredna i Srpska radikalna stranka. S druge strane, ako pričamo o tim koalicijama kada su formirane vlade, imamo taj od više stranačije od 90. godine, razne scenarije, pogotovo kada SPS od 5. oktobra ne može više, i tu imamo manjinsku podršku radikala, 93. vladi Nikole Šajinovića, zatim i ona vlada 97. odnosno kada je bilo bombardovanje, pa prelazna vlada Milomira Minića koja je imala ko ministarstva, i sad mnogo je složena ta istorija. Ono što je svakako zanimljivo, na primjer, i posle 5. oktobra da je Socijalistička partija Srbije pružala manjinsku podršku vladi 2002. godine, ti godinu i po dana kada je Socijalistička partija bila u opoziciji, a u stvari je davala manjinsku podršku. I uglavnom, sada kada pogledamo istoriju, Socijalistička partija je posle 2000-ih bila ta koja je bila game changer i dešavali su se ti veliki prelomni momenti. Oni su bili tas, u stvari. Tako, tas. Ali su sad lako gube tu težinu. Da, pričat ćemo i o tome. Ne bi ja, kad su već kod Socijalističke partije Srbije, ne bi ja njih tako lako otpisao. Setimo se onog majestralnog poteza kada je stranka bila pred gašenjem, kada su kandidovali Batu Živojinovića, pokojnog, za predsjedničkog kandidata, i to je vrlo bitan moment u političkoj istoriji, jer su oni na osnovu te kandidature
preživeli. Mnogi analitičari, politikolozi govore da je to bio moment koji je u stvari odredio da će Socijalistička partija da preživi ta teška vremena koja su bili pred njima. Tako da, da, u suštini... Da, oni imaju koncept dosta zanimljiv, pa možda to baš kad mislite da odlaze u neku penziju, uslovno rečeno, a vi kažete nemojte to činiti, razmišljajte. Zapravo im se zamera da su nekako bili uljuljkani i da su, što bi rekli klinci, na istu foru pokušali, ali tako, sedeći u kabinetu i ne mnogo komunicirajući sa ljudima i nekako ponovno, vi me ispravite ukoliko grešim, oživljavajući lik i delo Slobodana Miloševića. Pa to je, ja verujem da ih je to koštalo. To je i mene bilo iznerviralo, da, koji sam se bežao od ove političke scene sad koja je bila, da dam pred same izbore, da pozovem ljude kroz svoje kontakte i kroz svoje društvene mreže da pozovem da ne glasaju za njih, jer me je strašno iziritiralo to povampirenje jedne stare ideje koje zaista treba da ostane u istoriji, jer ili smo mi Srbi bili gubitnici ili je Slobodan Milošević bio gubitnik. Ja mislim da Srbi su vrlo jasno izdefinisali ko je u toj priči gubitnik i podizanje ideje gubitnika pokazuje da samo gubiš. Tako da to je bila pogrešna odluka koju su doneli s jedne strane, a s druge strane, kad pričamo o tim koalicijama, to je taj politički establishment koji voli da čuva taj svoj odnos jedni drugi, da brinu o jedni drugima, i tu je ono gde nekada, gde ja zameram recimo Srpskoj naprednoj stranci, što nekada uključuje tu Srpsku, tu Socijalističku partiju Srbije kao prilepak krajnje nepotreban i daje im važnost i snagu i omogućava, ali to je taj odnos političkog establishmenta koji je izrodio doktora Nestorovića, koji nije deo establishmenta i koji će, ako oni nastave tako u svom konformizmu, baš sam kritikovao mlađeg Šešelja za taj konformizam koji svi imaju, ako nastave da žive u tom konformizmu, javit će se još raznih takvih Nestorovića. Evo, recimo, dobar primer je, ako se verujem, u Surdulici, povratnik iz Australije, napravio grupu građana, jeste, isto dobio 6-7%. Isto. I on je sad ušao u lokalnu, kako se zove, skupštinu dole. Tako da to će se dešavati neminovno, jer konformizam će da politički establishment gura da oni čuvaju jedni druge. Narod to vidi, narodu se ne dopada, dobar deo ljudi ne glasa, uvijek ima onaj 20%, što se kaže, rezervoar koji može da se okrene u onom momentu kad se pojaviš neka underground band koji može da odvuče ljude na tu stranu. Kako vi vidite, evo, zaista sad kad to izanaliziramo, šta se sve dogodilo sa ljudima koji su bili vrlo aktivni u ovoj kampanji, došli do nekih iznenađenja, ne baš suviše prijatnih, ako govorimo o Dverima, Zavetnicima, sticao se utisak da će možda dobiti više glasova, Čeda Jovanović, nekako kontinuirano, ali on, na primjer, sve vreme u komunikaciji, njemu ne možemo zameriti konformizam. Zašto toliko malo glasova, to možemo takođe tu za analizu. Da nekad mora se odu u penziju. Je li to? Mislite da je njemu vreme za političku penziju? DSS na čelu sa Milošem Jovanovićem Zadržao rezultat, da. Što je uspeh kada pogledamo desnicu i ako pogledamo šta su Dveri i Zavetnici kada su samostalno izašli na prethodne izbore, njihov zbir koliko je mnogo veći nego sada ovaj ostvaren rezultat, ali tu se postavlja po meni vrlo interesantno pitanje koliko je upravo pomenuti doktor Nestorović doneo Dverima kada je u predvečerje izbora. To sada kada bi pogledali ovu prostu matematiku, naravno analitika, izbori, statistika nikad nije tako prosta, ali postoje se ozbiljno pitanje koliko bi Dveri da nisu u to predvečerje stavili, nisu im uspeli da stave na listu, nego brendirali se sa doktorom Nestorovićem, koliko im je to donelo. S druge strane vidimo i katastrofalan rezultat Narodne stranke Vuka Jeremića. Za mene je izuzetno jedno negativno iznenađenje, ali to pokazuje da ljudi nisu ni uspeli da kandiduju politiku i posle toliko godina, decenija bavljenja politikom, sama kampanja je bila katastrofalna. Oni spotovi su bili... Šta bi sa onim spotovima? Ja sticam okolnosti sa prijateljem koji je baš profesionalno dramski umetnik koji kaže, čekaj, se ovo sad stvarno desilo? Da li su stvarno svi političari? Kao nas dvoje smo stvari učesnici. Dok to gledamo. Da li se kam...
Mislim, šta se desilo sa tim izrazom? Svi su nešto išli na tu kratku formu koje su želeli da budu glumci. Tako, mislim da su mnogi hteli da pribegnu toj alternativi, a da su onda otišli u ekstrem i totalno nešto što je u stvari odbilo birače. Oni su želeli da budu, tako reći, moderno alternativni i nisu to uradili na pravi način. Sad to, naravno, je jedna široka tema da se analizira lista po lista, ali svakako negativno iznenađenje Narodna stranka, mislim negativno. Liga socijaldemokrata Vojvodine. I čak da i na pokrajinskim izborima po prvi put Liga neće biti deo pokrajinske skupštine, zatim Tadić, Radulović, gde su naravno postojale mnogi analitičari koji su govorili da neće oni moći da postignu taj sinergistički efekat, nego čak da će se desiti suprotno što se i desilo i vidimo da je dosta lista ostalo ispod cenzusa. Ali njih to nije obeshrabrilo, koliko smo imali priliku da čujemo, oni nastavljaju nešto dalje zajedno. To je problem, pazite, ja sam živio 20 godina u jednom drugom sistemu. Ja mislim još jedno pitanje. Pričamo o cenzusu 3%. Ne treba zaboraviti da se vrlo aktualizovalo pitanje vraćanja cenzusa na 5% i da to nije zauvek zacementirano da će biti 3%. Da zamislimo političku scenu da se vrati na 5%, što po meni lično i treba da se desi, koliko bi njih prošlo, tačno to. Ali pazite, znači u zapadnim sistemima vi imate izbore, onaj ko pobedi je pobedio, onaj ko izgubi on podnese ostavku i napusti politiku. Pazite, ako nas se to ne dešava, nego se samo recikliraju i onda nisu zadovoljni i kaže, nećeš dobiti više. Zato što to je savremeni politički proces i takav. Demokratija je dovoljno dugo u Srbiji. Ljudi su naučili, ljudi znaju šta traže kada dolazi se sa političkim porukama. Ako su jednom momentu oduvali neku partiju, ona je spala na 1%, ona će i dalje biti 1%. Najbolji primjer je Srpska radikalna stranka. Znači, ne radi se da li su oni u medijima ili ne. Vojislav Šešelj je na svim živim medijima, nacionalnim frekvencijama, toliko da je to neverovatno. Prosto to pripada za nekako istoriji. Tačno. Jednostavno, to je istorija, to je stranka koja je istorija. Ti političari trebaju da shvate, ok, sad je vreme da se bavim političkom filantropijom, da otvaramo akademiju za nove lidere, da think tankove, neke druge stvari da radimo, a politička partija je završila posao, sad treba da napravimo neku fondaciju, biblioteku, kao i američki predsednik. Tako je. Ostajete tu, ne znam da li to znate, zato što sad sa ovih domaćih tema prelazimo na takođe vrlo aktuelne teme koje su geopolitičke i evo, u novim vazdušnim napadima na pojas Gaze pogođeno je 300 ciljeva, ovo ističu vojne snage Izraela. Tvrde da je u tim udarima ubijeno na desetine operativaca Hamasa. Međutim, Palestinci navode da je među stradalima najmanje 20 civila. Gledamo priču, a potom ćemo imati uživo i uključenje i ostaju gosti sa nama. Još jedan dan rata i novi vazdušni napadi. Posljedice već poznate. Na desetine ubijenih Palestinaca kao i pripadnici Hamasa. Ruševine na sve strane. Građani pomažu u potrazi za preživelima. Ovo nije život. Već nam nedostaje struje, vode, gasa, hrane i pića. Nemamo ništa. Živimo život ispunjen agonijom i borbom. Ljudi u Gazi su uvek bili bespomoćni. Šta je naš greh? Šta je greh civila i dece? Apelujemo na svet, svakog ko ima hrabrosti i vrednosti islama, dosta je. Dokle će ovo trajati? Molim vas, zaustavite ovaj rat, ovaj genocid nad nama. Šta da kažem? O čemu da pričam? Vidite u kakvom je stanju kamp. Cela naša kuća se srušila. Gde da idem sa decom? Umeđu vremenu u Južnoj Gazi Izraelci su izveli raciju i pronašli, kako navode, veliko skladište oružja, uključujući municiju, eksplozivne naprave i oko 20 minobacača. Izrael je Hamasu ponudio sedmodnevnu pauzu u borbama u zamenu za oslobađanje 40 talaca. Smatram da je prerano reći da li imamo dogovor ili ne. Hamas je odbio drugi predlog. Oni se nadaju trajnom prekidu vatre, ali se nadam da će pod pritiskom onoga što mi radimo na terenu plus uz pritisak katarskog tima pristati na dogovor. Ipak, prerano je u ovoj fazi reći da je postignut dogovor. Međutim, Hamas traži potpunu obustavu vatre i napominju da do tada nijedan talac neće biti pušten. Kako kažu, Izrael igra na kartu talaca da bi ponovo pokrenuo rundu masovnog ubijanja i masakra nad Palestincima. Umeđu vremenu, u Kairu se vode pregovori uz posredstvo Egipta i Katara koji bi mogli da dovedu do pomaka u pravcu smirivanja situacije.
Ukoliko ste tek od ovog trenutka sa nama posle domaćih tema, analitičar Ivan Miletić je sa nama u studiju i Marko Blažić ispred Centra za društvenu stabilnost. Prelazimo na geopolitičku situaciju. U ovom trenutku, naravno, kada kažemo geopolitička situacija, u jednom periodu aktuelnosti su nekako bile na strani Rusije i Ukrajine, međutim, ipak sad ovi svi kadrovi s kojima smo uveli u naredne minute kada ćemo razgovarati, zaista su poražavajući, nekako ne možete i dalje da ne reagujete emotivno na njih. I evo konstatujemo da sukob između Izraela i Hamasa ušao u svoj 75. dan. IDF tvrdi da je glavni čovek Hamasa za novčane transakcije ubijen na jugu Gaze. Najmanje 100 Palestinaca ubijeno izraelskim napadima u jednom danu, a 100 su ranjene, i kažu iz Ministarstva zdravstva. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija odložio je glasanje o rezoluciji kojim se poziva na održivi prekid vatre. Amerika pokreće operaciju koja će uključivati međunarodne zajedničke patrole brodova na Crvenom moru zbog napada jemenskih Huta, a sve u cilju suspenzije rata. Kakva je situacija u Palestini, to ćemo takođe pitati u ovom trenutku, i nadamo se da smo ostvarili taj video poziv sa Muhamedom Naphanom. Da, Muhamed je tu, bivši ambasador Palestine u Srbiji. Poslednji put smo se videli baš na ovoj poziciji ovde, i to relativno skoro. Gospodine Naphan, vi ste stigli ponovo kući. Dobar dan i hvala vam zaista uvek na spremnosti da govorite za Tanjug televiziju, emisiju Mi danas. Kako ste stigli od Beograda do kući? Dobar dan vama i vašim gostima, vašim gledalcima. Put od Beograda do moje kuće je veoma težak. Putujem već 2 dana, juče sam stigao ovde. Najveći deo, najteži deo puta je prelazak iz Jordana ovde u Palestinu. I dalje, ja sam tu u Jerihonu, a Ramala je odavde daleko, oko 45 km. Ja da bi stigao do Ramale treba da prelazim nekoliko vojnih checkpointova izraelskih, i da Bog mene sačuva od izraelskih setlera koji haraju na putovima, koji napadaju prolaznike, automobile i svakojake. Dakle, situacija na zapadnoj obali je isto toliko opasna i zategnuta, ne u onoj meri kao što je u Gazi, jer u Gazi bombarduju iz aviona, izraelska armija je na terenu, ovde izraelska armija na terenu, samo fali izraelske avione da bombarduju, a ponekad upotrebljavaju i dronove ovde. Sinoć su ubili jednog dečka koji vozi svoj automobil vraćajući se kući, i svaki dan tako upadaju u gradove, u sela, hapse po nekog, ubijaju po nekog i tako dalje. Sinoć su bili ovde u Jerihonu i hapsili neke ljude, hapsili neku devojku i tako dalje. To je život koji je nemoguć za ljude koji žive u Srbiji. Ne mogu da zamisli takav život koji ovde preuladava. Dakle, vi niste sigurni da ćete se, ako idete na posao preko dana, niste sigurni da ćete se vratiti kući. Hvala Bogu, kao što ste rekli, da, hvala Bogu, kao što ste i sami rekli, uz Božju pomoć stigo ste vi do vaše kuće. I evo, sad sve drugačije kad evo čujete čoveka koji u ovom trenutku tamo i koji nam bukvalno prepričava šta se događa iz sata u sat, iz večeri u veče. I ono što moramo da konstatujemo, da su Ujedinjene nacije ocenile da je 2023. najsmrtonosnija godina u istoriji palestinsko-izraelskog sukoba. Jeste, to je to što ste rekli, kad se vidi živ čovjek, to drugačije izgleda. U protivnom, sve izgleda kao ili film Pobesneli Max ili one Fortnite igrice, zavisi kog uzrasta, jel da? Ali generalno, to je veliki problem ovog sukoba, ta velika smrtnost, naročito civila, žena i dece. I ja se samo nadam da će Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija konačno doneti neku odluku, da kažem, u neku ruku, može naznaka da bude to da sada fokus polako prelazi na Jemen, što znači da će uskoro da prestane fokus sa ovih palestinskih teritorija Gaze, i nadamo se da će da prestane fokus zato što će da prestane i sam sukob i da će se krenuti ka pronalaženju rešenja.
Optimistično. Kako vi vidite ovu situaciju? Ja ću samo dodati informaciju da deca u Gazi imaju samo 10% vode potrebne za preživljavanje. Pa nažalost, mi vidimo od početka ovog sukoba da je na delu jedna humanitarna katastrofa koja se kontinuirano dešava. Čak i kad smo imali ono primjer, je naravno da je to, tim ljudima to tamo značilo i to ništa nije moglo radikalno da promeni. Tako da vidimo da jednostavno ljudi na dnevnom nivou umiru, brojke se više ni ne znaju. Vidimo da je to sad već preko 20.000 poginulih Palestinaca i nije, što ono što je najgore u svemu ovome, da nije izvestan kraj patnji tom narodu, i vidimo da su izraelske snage kada su ušle u južnu Gazu, tačnije u grad Khan Yunis, da su tu borci Hamasa pružili oštri otpor i zato cijela ova ofanziva ide sporije. Drugi razlog zašto okopljena ofanziva izraelskih snaga ide sporije je svakako smanjen broj neselektivnih vazdušnih udara. Ne treba zaboraviti izjavu ministra odbrane Sjedinjenih Američkih Država koji je izjavio da Izraelu preti da zbog operativne pobjede doživi strateški poraz. I kada to izjavi ministar odbrane Sjedinjenih Američkih Država, to je vrlo, vrlo onako da se izraelsko političko i vojno rukovodstvo zapita da li je ovo pravi put kojim oni žele da idu i kako će pozicionirati svoju državu u budućnosti. I kada pričamo o samom pojasu Gaze, vrlo krvav sukob, ogromni, pričamo sad ajde o vojnom aspektu, ogromni gubici sa jedne i sa druge strane, svakako iza Izraelce, i vidimo da se i dalje aktualizuje iz dana u dan i da se zaoštravaju sukobi na granici između Libana i Izraela. Vidimo da izraelski ministar odbrane izašao sa zahtevom da se borci Hezbolaha povuku 7 km od te linije razgraničenja, ili će u suprotom, ako to ne uspeju s diplomatijom, vojno krenuti na borce, da se obračunaju s Hezbolahom. S druge strane, znamo da je Hezbolah neuporedivo jači od Hamasa, sad cijela ona priča sa šiitskim milicijama, evo imamo jedan slučaj da su borci Hezbolah aktivno koristili, mislim već par slučajeva, ali ovo je baš bio jedan veliki napad na vojnu bazu u Izraelu, gde su koristili preciznu artiljerijsku municiju, čini mi se neka kopija Krasnopolja koji su uspjeli Iranci da kopiraju, koriste dronove samoubice, zatim imate Golansku visoravan, ali tu su onako najsrčaniji, najodlučniji su se pokazali, što za mene lično iznenađenje, već od 2015. od kad je krenuo sukob u Jemenu, pratim to i znam kompletan razvoj Huta, pokreta Huti koji kontrolišu sever Jemena. To ćete posle da nam malo približite. Znam da ste u potpunosti upućeni u sve segmente zaista na ovoj relaciji, nego prosto želim da nam ne pukne veza i sve to da čujemo još malo živog čoveka koji je tamo. Gospodine Naphan, evo, pričali smo o tome kako izgleda svakodnevica, a evo negde odavde nama deluje u toj analizi, hajde da kažemo geopolitičko, odnosno konkretno žarišta koje je sada aktualno, da postoji mogućnost za smirivanje sukoba. Postoji li ili ne? Jel postoji? Evo, ovde smo sedeli Avram Izrael, vi i ja, i nekako kada smo sedeli i odlučili da razgovaramo, delovalo je da se može razgovarati, ali kako to izgleda ipak kada ste tu i kada se čuju neprijatni zvukovi i kada se hapsi i kada su žrtve i sa jedne i sa druge strane? Pa vidite, gospođo, ja se potpuno se slažem sa vašim gostom. Ovaj rat polako klizi ka regionalnom ratu i to je veoma opasno. Ovi Amerikanci potcenjuju te Hute. Oni mogu da sabotiraju Crveno more i nikako da zaustavlje kompletan pomorski saobraćaj to. I ako zaustavlje pomorski saobraćaj, kako će Evropa doživiti zimu, jer nema više nafte, mora da idu preko ovog Afrike i tako dalje. Dakle, na Sjedinjene Američke Države pada velika odgovornost međunarodne bezbednosti. Oni treba da zaustavi taj rat, da zaustavi izraelske ludake da dalje ubijaju Palestince. Palestinci nisu otkačeni sa drveta. Oni su narod koji živi tu stolećama, vekovima, i tu moraju ostati. I Izrael ne može ih pobediti. Palestinci su kao i Srbi, veoma žilav narod. I prema tome oni mogu i dalje da bombarduju. Ali to će izazvati druge narode. To će izazvati vidite kako Amerikanci ne umeju da skupljaju nijednu arapsku zemlju u toj njihov savez koji treba da se suprotstavlja Hutima. Ne sme niko tu da uđe. Jedino Bahrein, koji je mala sličošna zemlja, je tu se našla simbolično. Ali Saudska Arabija se uzdržala. Emirati razmišljaju, Egipćani ne smeju.
i tako dalje. Prema tome, Amerikanci treba da razmišljaju dobro šta oni čini i koje korake treba da naprave. Ovaj rat, ukoliko se nastavlja na taj način, on će prerasti u regionalni sukob, u regionalni rat, koji niko ne zna šta gdje treba da se završi. Treba okončiti taj rat u Gazi. To je i oni koji mogu to uraditi, to su Sjedinjene Američke Države. Jer oni sabotiraju Savet bezbednosti, ne dozvoljavaju da usvoje rezoluciju u prekidu vatre. Sinoć je trebalo da Savet bezbednosti da usvoje rezoluciju i oni su to tražili da to ne urade. Prema tome, odgovornost pada na Sjedinjene Američke Države. Njihovi vojni eksperti, vojni generali i tako da svi se nalaze u Izraelu. I oni konkretno vode taj rat. Jasna mi je emocija, o tome smo pričali i ovde. Hajde sad malo da izanaliziramo. Nisam zaboravila da smo stali kod Huta, koji su sad se aktualizovali, ali evo upravo iz ove pozicije ko upravlja ovim ratom? I to je pitanje koje ćete čuti verovatno i ispijajući kafu, pošto mi volimo da se bavimo velikim političkim temama ujutru uz prelistavanje štampe, pa jeste. Realno. I sad nekako smo tu, možemo da delujemo i da budemo povučeni emocijama i da se identifikujemo, a u stvari šta je realna priča i ko to uopšte može znati u ovom trenutku? Puno je aktera. Puno aktera u ovom sukobu, znači reći da samo Amerika ili samo Iran ili samo Rusija. Nažalost, tu se prepliće previše geostrateških uticaja i ono što je zanimljivo, to je upravo ovo širenje na ovaj Jemen, iz prostog razloga što je Jemen nekako počeo je taj sukob davno, kolega će reći kad i te detalje, ali i onda se zaboravilo i tamo je bilo dosta dece, gladne, svakojaki snimci su tu bili u početku i onda jednostavno sklonjenje sa radara, nije prestao taj sukob. Saudijska Arabija je tu nešto se umešala, regionalni akteri i sad se svi vraćamo nazad, jer ono što je glavno to je da ta vest je nekako prošla neprimećeno, da, a to je da je prestao trgovački manje više, sve mislim, Kina jedina ako još uvijek ide tuda, trgovački brodovi su prestali da idu Suetskim kanalom. Pazite, znači vraćamo se vreme pre pravljenja Suetskog kanala kada sva trgovina treba da je oko Afrike, dole, dobre nade. Da, što automatski znači da i poskupljenje proizvoda, da. I energenti koji dolaze iz zaliva, sada isto ne idu Crveno more i gore iz Evropu, upravo ovo što smo čuli sada. Što je gospodin Abhan rekao, da. I to sada dolazi da je Amerika pozvala određene zemlje da se formira koalicija, mornarička. Ali, pazite, mornarička koalicija ne može da sredi te Hute, oni nemaju brodove, oni su na zemlji. Samo za trenutak ću vas prekinuti, sad će brzo to tehnički sve da se vrati kako treba. Odlazimo ponovo do gospodina Naphana i ono što hoću da vas pitam, upućeni ste u sva dešavanja, ali lider Hamasa doputovao je u Kairo na razgovore sa egipatskim zvaničnicima. Šta to znači? A to znači da svi nekako pokušavaju da nađu rupu gde mogu da se infiltriraju, da izdejstvuju neko primirje. Slušajte, ja sam protiv ovog što radi Hamas. Od početka do kraja. Međutim, ovo što radi ovi ljudi, to je da se vrte u krug, začarani krug i prazan krug. Činjenica je da se rat mora zaustaviti. Ne može bez toga da se pregovara. Apsolutno. I drugo, to jasno i glasno, Izrael ne može da okupira zapadnu, odnosno oblast Gaze. Mora se povlačiti sa oblasti Gaze. Mora dozvoliti ljudima da se vrate u svoje domove odakle su bili proterani. Molim vas, u okolini Rafaha, to je sasvim jug Gaze, tamo živi 1,9 milijuna izbeglica iz Gaze. Možete da zamislite, ljudi nemaju vode, nemaju hrane, djece nemaju šta da piju vodu. Ja slušam djecu kako kažu, mjesec dana mi nismo pili čistu vodu. Počinju bolesti da se širi tamo među djecom i tako dalje. To je neviđena katastrofa i ljudi to gledaju i ne reaguju. Kako mogu Amerikanci da sebi dozvoljavaju i da ne dođu do prekida vatre? Kako mogu sebi da dozvoljavaju da 1-2 milijuna ljudi doživljavaju agoniju
u toj Gazi. Ovaj rat nije protiv Hamasa. Izrael kaže, mi smo do sad ubili 20% Hamasovaca. Dakle, 80% su još dalje i ratuju protiv Izraela. Dokle, a za tih mjesec i po dana kaže 20%. Dakle, treba njima godinu dana dok ne dokrajće ovo. Ne vredi. Oni ratuju protiv palestinskog naroda. I to treba da se kaže jasno i glasno. Oni ubijaju civile, ne ubijaju neke druge. Ubijaju samo civile. I da, deci, evo, žene. Baš treba ovo što, da, gospodine Napkan, ovo što ste vi rekli, naslanja se informacija da predsjednica Međunarodnog komiteta Crvenog krsta Mirjana Špoljanić izjavila je upravo danas da sukob u pojasu Gaze predstavlja moralni neuspeh međunarodnoj zajednice i zatražila od Izraela i palestinske organizacije Hamas da postignu novi dogovor o prekidu borbe. I evo, možemo da se naslonimo naravno i na ovu priču. Pričali smo o tom humanitarnom segmentu, ali vi ste, znam gde ste stali, prosto da ovo može da dobije svoje šire razmere, ali mi prvenstveno moramo da saniramo koliko god je moguće ovu situaciju, ove svakodnevice koje ljudi žive tamo. Pazite, ništa različito nije bilo u tom Jemenu. Pazite, Zapad je totalno ignorisao taj sukup. Totalno ignorisao. Mislim na mala da igresi. Naravno, kažete da samo se uključite. 2019. 20. godine, šta je bukvalno, ne znam, milion jemenaca koji žive u severnom Jemenu pod kontrolom Huta spasilo da ne umru od gladi. Mm-hmm. Najezda skakavaca. Mm. Znači, imali su najezdu skakavaca i najezda skakavaca, oni su ulovili skakavce mrežama, jeli dalje skakavce, ne prepričavamo. Znači, u suštini ljude, milion ljudi da ne umru od gladi je spasila nenormalna najezda skakavaca. I to niko nije znao. A da ne pričamo opet o toj nekoj 2015. 16. kada je Damask, glavni grad Sirije, imao 7,5 miliona stanovnika u tom momentu, a gde su borci Islamske države bili u predgrađu Damaska i kada je usledila ruska vojna intervencija i onda smo dobili onaj preokret rata u Siriji. Ne bi to da li je Bašar el-Asad druga priča, režim, autokrata, diktator, znači to sad nije bitno. Vi ste imali borce Islamske države koji su bili u predgrađu Damaska, bilo je pitanje 20 dana, mjesec dana, kada će ući u Damask, mislim da bi se desio pokolj kakav čovečanstvo nije za... Kakav čovečanstvo ne bi pamtilo. I niko to kod nas nije toliko ni prepričavao, ni pričao, ni o tome se ne zna. Ono što nije bilo pretarano tema. Tako je, upravo zato što... Pa da, tako mi. To znam i koliko... Ali to je zato što svetski mediji nameću tu priču jer oni imaju taj, da kažem, globalni pristup. I zbog izraelskog lobija, ali i palestinski lobi nije ništa manje. Ali generalno, i kada smo otvarali pitanje afričkog kontinenta, sećam se, pa sam dovela prijateljicu koja je jedina žena mislim, predstavnica tih mirovnih misija, onda su svi bili ovdje kao u fazonu, kao, što nas zanima što se dešava u Africi? Evo, kao, sad vidimo šta nas zanima i šta će nas zanimati. I onda se nagomilaju ti problemi. I onda imamo ovo sada. I onda to polako se približava. U jednom momentu vi ste imali, dalje je bilo 2017. veliki ratni sukob je praktično bio od, da kažemo, zapadne obale Afrike sve ovamo do Afganistana. Sve zemlje su bile obuhvaćene u jednom momentu. Pa ste, to je granični pojas Evropske unije. I ljudi su se pravili da to ne postoji. Onda kad su krenule na silne izbjeglice, svi su se probudili i rekli, o, šta se dešava, vidi, neko dolazi. I tu je ono gde Zapad gubi, ignorišući velike probleme koji su u nekom momentu tačkasti problemi. I proizvodeći i ignorišući. Pa ne, ali onog momenta kad vi ne uzmete da gasite požar, kad se on napravi, on kad se razbukta, vi sad ne možete ništa da radite, sem da čekate da se sam ugasi, a to je mnogo komplikovanije nego da ste se fokusirali na početku problema. Da traje. I evo sad, hoću da se vratimo na te Hute, da završimo tu temu, s obzirom da su oni sad nekako aktualizovani upravo tokom ovih dana. Pa njihov istorijat je vrlo zanimljiv. Oni su 91. osnovani, taj pokret se u stvari zove Huti, oni su jedna sekta u okviru šitskog pokreta, znači pripadaju šitima i generalno sad istorijat Jemena, Jemen je bio podeljen na južni i severni Jemen, dolazi do ujedinjenja 91. godine, ali te kulturološke istorijske razlike ostaju aktuelne i onda to je i posljedica 2015. Huti se dižu na pobunu protiv aktuelne vlade, osvajaju glavni grad Sanu, Sadu. Sada je u stvari isto se nalazi na severu, to je glavno uporište Huta pored Sane, kontrolišu svakako i obalu Crvenog mora i dole negde pri Adenu, gradu Adenu se vode borbe. Borbe su bile vrlo oštre, vrlo krvave, dolazi do intervencije koalicije predvođene Saudijskom Arabijom, ali tu su bili Ujedinjeni Arapski Emirati, Bahrein, znači zalivske zemlje intervenišu da podrže Južni Jemen u borbi protiv Huta.
I ta borba traje nekoliko godina da bi te godine i to vreme iskoristili Iranci, koji su, čiji su Huti u stvari proksi snage. A proksi snage Irana. Proksi snage Irana i vrlo dobro ih obučili, osposobili tehnološki. Sad čak se govori da su naučnici iz Severne Koreje učestvovali u osposobljavanju Huta, gde su oni izvodili napade po 1200-1300 km duboko na teritoriju Saudijske Arabije. I to ne jedan napad. Oni imaju sad sposobnost da izvrši jedan napad, pa im treba pola godine da proizvedu nove rakete. To su bili napadi iz dana u dan. Prvo iz nedelje u nedelju, pa iz dana u dan. I ovi pogodci brodova nisu novitet. Ne treba zaboraviti i da su dve fergete zapadne proizvodnje pogođene uspešno. Sada su fergete? Ako sam... Fregata. I ona je čak jedna bila potopljena. S druge strane, oni posjeduju izuzetno bogat arsenal protivbrodskih raketa koji su razvili... I oni sad deluju. Ali posjeduju i podvodne dronove. Posjeduju i dronove koji mogu iz vazduha da napadaju brodove. Jedan vrlo bogat arsenal. S druge strane, konfiguracija geografska Jemena nam govori da su to klisure, lanci, planinski, gde je pitanje koliko će avijacija moći da ima pristup. Imaće oni pristup, ali koliko će te bombe uspeti da pogode infrastrukturu Huta, postavlja se vrlo ozbiljno pitanje. Pazite, oni, eto, 2015. to je 7 godina do uspostavljanja primirja sa Saudijskom Arabijom. Saudijska Arabija takođe ima izuzetno jako vazduhoplovstvo. Oni nisu uspeli u toj borbi da im nanesu neke udarce, tako da se postavlja ozbiljno pitanje koliko će oni moći da nanesu udare po infrastrukturi Huta. S druge strane, za Hute, po meni, bar nije ni primarno da, i pazite, Huti su proglasili opštu mobilizaciju sada u Jemenu. Dobro. Proglašena opšta mobilizacija, naravno odziv je nenormalno visok, 100% praktično odziv, svi su se digli na oružje, to više nije ni upitno, ali se postavlja pitanje upravo tog južnog Jemena i da li će možda Izraelci sa Amerikancima da opet aktualizuju pitanje građanskog rata, gde je sad tamo trenutno primirje, i da opet gledamo građanski rat. Vidimo da se Saudijska Arabija trenutno drži po strani, iako je ona jedna od glavnih aktera tog sukoba u Jemenu. I evo sad lagano, i mislim na neki način je inspirativno ovo sve. Zašto? Zato što vas pozovemo uvek u goste da bismo bolje razumeli situaciju koja se dešava. Toliko je tu sad detalja, čisto ono na karti, na globusu, dok pohvatamo šta se sve dešava, ko deluje, sa koje strane. Ali evo, ono što hoćemo da pitamo negde za sam kraj gospodina Naphana, šta se dešava? Mi se sad dobro čujemo, ali informacije koje imamo jeste da komunikacione internet usluge potpuno su zapravo prekinute u širem području Gaze tokom izraelskih vazdušnih napada u određenim delovima. Jel pokušavate s nekim da komunicirate, a ne dobijate ga, i šta to zapravo znači? Unosi takođe još jedan nivo nemira, mogla bi tako da zaključim. Pa vidite, komunikacije su u prekidu. Fiksna mreža pokušava da osposobljava te tornjove koje omogućavaju ove, kako se kaže, ove dve druge koje operišu na palestinskim teritorijama ovde na zapadnoj obali u oblasti Gaze, ali Izraelci usled velikog bombardovanja, oni stalno sruše te tornjove i oni omogućavaju, sad je totalni prekid sa jugom Gaze, ne može da se ustavi kontakt za sada. Oni pokušavaju, njihovi radnici pokušavaju da to osposobljavaju, ne znam da će uspjeti u tome, ali jedino neke frekvencije sa kojima mi možemo da osposobimo kontakt, to su oni koji su na granici sa Egiptom, preko egipatskih mreža. Tako da, nažalost, šture informacije ima, ali ono što dobijamo, situacija u Rafahu, u okolini Rafahu, je neverovatno teška. Ljudi su tamo na rubu totalne tragedije i ja ne znam kako će se Amerikanci s tim ponositi. To apsolutno to pada na njihov teret i na njihovu dušu. Da, ovo se tačno vidi da ste bili dugi niz godina ovde, službovali upravo sa ovom završnom rečenicom. Veliko vam hvala što ste ovoga puta bili spremni da govorite za nas i da nas izvestite bukvalno o situaciji koja je ovog trenutka aktuelna. I evo, mi često nismo ovde svesni koliko je
taj prostor mali kada govorimo o pojasu Gaze. Miletić je rekao i onda kao tek kad počnu ljudi da dolaze, mi ukapiramo ju šta se desilo, katastrofa, a kuda ovi ljudi mogu da beže uopšte? Pa ne mogu nigde, to je problem, jer oni su opasani, što se kaže, žicom, zidom, ima ta jedna kapija na egipatskoj strani koju Egipat kontroliše i sem da plivaju, što biste rekli, u more, oni zaista ljudi nemaju gde da pobegnu i to je najveća tragedija tog stanovništva, jer oni stvarno sede tamo pod izloženi ogromnom količinom eksplozija, eksplozivnih sredstava, zgrade koje padaju od jedne bombe, što zaista koja to je čini te bombe kad ona celu znači, onu betonske zgrade uništava, mislim, realno gledano. To je zaista strašno, mislim, ono što smo mi doživjeli ovde 99. to je bilo strašno. Ovo ja, mislim, što vi kažete, ne možem da zamislim, mislim, kako to izgleda kad padne jedna bomba, sruši celu zgradu i to uživo, što se kaže, gledamo na televiziji. I tako 50.000. Znači, to sad već cifra nekih uništenih i trajno oštećenih objekata prevazilazi 60.000. Pa to, kako će to da obnovi? To kamenje treba se skloniti. Pitanje je da li je predviđeno za obnovu? Pa verovatno i nije, zato je tako uništeno. Pa, vidimo, za teritoriju, opet za... Tako je, pa vidimo za... da vidimo i kada posle, kada jedinice osvoje određeni deo teritorije, dobro, da idu inženjerske jedinice koje buldožerima, bagerima, ruše, raščišćavaju. Ono, da. Nije to samo raščišćavanje, znači to je bukvalno da se uništi svaki trag postojanja neke građevine. I postavlja se ozbiljno pitanje gde će, znači sad već dolazimo na neka najprostija pitanja, gde će 2 miliona ljudi da živi, a pazite, mi pričamo eto da je ta ofanziva... I da prestane sutra. Tako dobro, i da sutra prestane, da sutra prestane, postavlja se ozbiljno pitanje koliko će trajati ta humanitarna katastrofa, koliko bolnica, škola, vrtića, energetske mreže, telekomunikacione mreže, uništen objekata gde ljudi žive, znači jednostavno jedno razaranje neviđenih razmera. Da, i onda sve kad ovo pogledate s jedne strane, onda i sad to ti dogovori oko vraćanja talaca, mislim negde su... Pa to su sve privremena rešenja. To su privremena rešenja da se nešto završi, da se smanji pritisak na vladu i na samog premijera Netanjahu, jer u njemu to pravi problem unutrašnji. Znači, Izrael momentalno... I ubistvo na tri talca isto. Znači, oni imaju proteste, što je neuobičajeno u toku rata u Izraelu. Da vi oni imate... i dalje imaju proteste. Da, ti proteste. Koji su bili aktuelni pre početka. Ovo je sad vezano porodice talaca koje prave, se već traži ostavka. Tamo se situacija bila smirila i onda posle ubistva je došlo do opet pritiska unutrašnje javnosti. Vidimo da Izrael opet želi da izvede taj manevar, da se oslobode taoci, da se opet oslobode tog unutrašnjeg pritiska. Ali, nažalost, vidimo, ja opet naglašavam tu situaciju sa Hezbolahom i ovako kako izgleda Gaza, Izrael preti, da isto tako može da izgleda Bejrut. Taj scenariju vrlo realno da će se možda i desiti, nažalost. Ja se trudim da budem optimista, ali ne mogu da kažem da kolega nije u pravu. Pa evo, samo brojka, Hezbolah je potvrdio preko 600 napada na izraelske baze na liniji razgraničenja. Vrlo brzo se vidimo, to je ono što mogu da vam kažem, da vidimo šta se dešava sa Nestorovićem i tim 14. 16. ko je sa kim u koaliciji, da li formiramo ili obnavljamo, mislim, gradske izbore, a ovde prosto ne znam šta bih vam rekla, ovde nam ostaje da pratimo i da ne znam koliko smo u moći nekako da delujemo, da se ove organizacije poput međunarodne zajednice i svega ovoga što pripada ovom delu sveta i Evrope, da reagujemo. Eto, to je neka unutrašnja potreba. Ili da pokušamo da razumemo šta se dešava, da bismo mogli da razumemo. Tako je. Hvala vam na tome što smo uspeli, evo, popodneva bar deo. Zaista velika zahvalnost. Hvala vam na pozivu. E sad malo devojčice. Iako devojčice neretko žude za tim da što pre postanu devojke, pa pokušavaju da se oblače poput svojih mami, upravo su roditelji ti koji treba da ih usmere kao devanju skladnom njihovim godinama. U realnosti, međutim, majke su te koje sve češće oblače ćerke u elegantne toalete i kupuju im cipele sa visokim potpeticama, što može negativno uticati na njihovo odrastanje i izgradnju samopouzdanja, a boga mi možda i na kičmeni ovaj čitav sistem. Pričat ćemo sa stručnjacima o tome.
Pre nekoliko meseci društvenim mrežama širila se fotografija desetogodišnje devojčice koja proslavlja svoj rođendan našminkana i obučena poput estradne umetnice. Nisu bile izostavljene ni visoke štikle, a reakcija javnosti bila je očekivana. Svi su osudili detetovu majku. Tamara Eccleston, ćerka milijardera Bernija Ecclestona i nekadašnje manekenke Slavice Radić, pozirala je na jednom događaju brojnim fotoreporterima sa svoje dve ćerke. Devetogodišnja Sofija nosila je visoke srebrne potpetice, a činjenica da je obukla i veoma kratku haljinu je izazvala gnev Tamarinih pratilaca na Instagramu. Kim Kardashian otišla je korak dalje, pa je svoju mezimicu Northwest već sa godinu dana oblačila u toalete, a iz dečijih kolica virile su sandalice na štiklu. Nijedna od najpoznatijih manekenki svih vremena, Heidi Klum, nije branila svoje ćerki da nosi štikle, pa je sada već punoletna Heleni, sa 12 godina viđena u veoma visokim potpeticama. Taj trend proširio se posljednjih godina i među domaćim poznatim ličnostima, a veliku pažnju javnosti privukli su novootvoreni saloni za ulepšavanje za decu. U pitanju su navodne igraonice u kojima se malim gošćama ili slavljenici rođendana radi kompletna šminka, manikir, pedikir, stavljaju lokne, daju luksuzne haljinice i cipele na štiklu, dok dečaci u drugoj prostoriji igraju igrice. Da, vi biste sad možda pomislili, čekaj, ovo se dešava negde daleko, ali kao što ste i sami svesni, upravo sve što je trend vrlo brzo stigni kod nas. I već smo imali priliku i da na nekim fotografijama javnih ličnosti vidimo te cipelice na njihovim mezimicama. Na društvenoj mreži Twitter pokrenuta je polemika zbog novog trenda koji, sudeći po reakcijama, šokirao mnoge roditelje. U prolećnoj kolekciji dečije obuće jednog poznatog nemačkog proizvođača pojavile su se espadrile i cipele za devojčice sa štiklom, i to u brojevima od 31 do 35, što otprilike odgovara uzrastu od 6 do 10 godina. I nema ničeg neobičnog u tome da devojčice žele da se oblače baš kao njihove mame, i to je stara priča, ali da li ipak današnji modni trend za devojčice otišao predaleko? U kom uzrastu devojkama treba dozvoliti da nose visoke potpetice? Mi to danas pitamo Branka Vorkapića. I koliko god proizvođači ističu da su cipelice na štiklu bezbedne i namenjene za svečane prilike, tipa to, školska priredba, koliko zapravo ima istine u tome? Dobar dan i hvala vam što ste spremni da danas govorite za našu emisiju i za Tanjug televiziju. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Zadovoljstvo. Šta bih vam rekao, znate, ako se to povremeno dešava, ako je to stvar trenutka i lepote trenutka, onda to stvarno ne treba kritikovati, to je nešto što je po meni u redu. Ali ako je to sad upotreba obučena sa štiklom za svaki dan, i ako ta granica starosne dobi se spušta pa ide, kao što smo videli na nekim upravo društvenim mrežama i na bebići nivo, onda to je zaista jeste problem. Pazite, evo, što je problem? Stopalo kao struktura, pazite, ajde malo da damo poetski moment. Leonardo da Vinci je stopalo smatrao savršenstvom prirodnog postignuća. Kada govorimo o stopalu kao biomehaničkom ili neurobiomehaničkom konceptu, ono zaista jeste vrlo kompleksan biomehanički sistem, a neurobiomehanički znači da velike količine informacije dolazi od stopala i prenosi se na stopalo. Znači uskodni nervni i niskodni nervna kontrola. I znamo da se veliki broj tačaka koji su važni, ako sad krenemo negde tu vrstu analize, se nalaze upravo na stopali. Pazite, kineska medicina i, da kažemo, istočna upravo medicina zasnovana. Upravo jeste, ima dosta elemenata kako to stopalo funkcioniše, i kakve elemente, ili tako, mečuje, odnosno, bože, mečuje, ja sam malo otišao. Da. Dobro. Koliko elemenata se gađa između zaista organa i delova tela sa elementima stopala. Ima smisla, zaista. Kako se vratimo na našu lopotsku zapadnu medicinu, dakle, stopalo jeste u, da kažem, jednoj odmakloj dobi počinje da biva problem, da znate. I Pa mislim, ja se sećam nešto, opet mi kao iz našeg vremena, ali zaista kada se išlo na preglede, one osnovne preglede, i tokom vrtića i u osnovnoj školi, obavezan pregled je bio pregled stopala, prosto da vidimo da li su ravne ili ne i da li je potrebno neko pomagalo da to ispravi. Apsolutno. Pazite, tada smo imali one čuvene ortopedske cipele i suzbijanje funkcije stopala, sada smo malo, mogu da kažem, napredovali, se sada govorimo o bosonogom prohodavanju i što slobodnijem prohodavanju, dakle da ta neuromotorika se razvije od najranijeg uzrasta. I tako je, i po kamenčićima, i na moru, i u nekom, i onda tačno stopalo dobije posle tog letovanja nekako svoj oblik.
Jeste, da. Apsolutno. Naprimjer, u Americi se razvijela neki koncept pediped, sad nećemo da ga reklamiramo, dobre, ali to je bos onog oprohodavanja. Aha. Dakle, oni su pravili kao one indijanske mokasine i to šive, smo stavljali, jeste, kožne, onako kvalitetne, i to smo stavljali deci, i zaista vi dobijete jednu dinamično stopalo, mekano, snažno i tako da. Plakat će oni za indijanskom kulturom. Međutim, ali pasite, nije samo to, vidite, mi našu kulturu smo zapostavili. Tako sa tim znanjem u tom pedipetu, mm-hmm, ja se šetam jednom beogradskom, mislim, Bože, beogradskom, srpskom planinom. Dobre. I nađem na opanke, je li tako? Koji su apsolutno tako to malo... To mi recite za te, evo sad nešto smo se dotakli, pa vratit ćemo se na štikle, naravno, nije problem. Opanak mi je bio uvek dosta zanimljiv deo obuće i u jednom periodu također pripada u trendu. Jeste. A koliko je zdrav za nošenje, baš u tom smislu, u smislu prijanjanja i toga da je sve okej sa stopalom, da ne nosimo... Da nisam isprobao na sobstvenoj deci, ja to ne bih znao. Dakle, potpuno je priroda, ona koža se oblikuje prema stopalom zbog temperature, dobro, stopala i tako dalje. Oni ga naprave onako sa onim zakrivljenim delom, pa taj opanak raste sa detetovim stopalom. Aha. To je neverovatno. I sada kada se vratimo, jel tako, na drugu obuću i na te štikle, dakle, treba sve što isputava razvoj stopala, zaista nije dobro. Znate, e sad, kada govorimo o nadogradnji, kako to utiče na gornji skočni zglob, na kolena, na razvoj kukova, pa na razvoj kičmenog stuba, nikako. Šta to znači? Nekako, ipak, ali loše. Jeste, apsolutno, dobro, da. Dete je, mi volimo da kažemo, kao od gline, kao od plastelina. Mm-hmm. Znači, ima to je visoku modulitarnost. Pa jeste. Jeste. Kao guma kada onako, da. Kada, upravo da. To. Dakle, kako krene da koristi ta svoja stopalca, tako će se razviti cijel lokomotorni aparat. Ako mi to sada isključimo, odnosno zarobimo, pa stavimo na štiklu, promenimo osovinu, odnosno mesto delovanja sile teže, dakle na površinu oslonca, onda udaramo na kičmu, udaramo na razvoj ramenog pojasa, na vratne kičme, pravimo dete čije će cela postura da bude u jednoj protrakcijnoj posturi, kako bismo rekli. Šta to znači? Glava ide na napred, ramena se savijaju na napred, centar sile se stavlja na lumbosakralni prelaz prerano, znači nama odrastima, centar sile je, znači tu, dobro, opterećenje ide na taj deo, kada taj deo još uvek je hrskavičar, da se razumemo. Mm-hmm. Znači, ta struktura se razvije. I još uvek nije stabilan u potpunosti kod dece, da. Upravo. E sad, razvoj lokomotornog aparata po nekim starim knjigama kod žena se završavao negde do 16. godine. Sada znamo da je to mnogo dalje, isto tako i kod mušaraca mnogo dalje, znači govorimo o nekim 20 i nekim godinama. Mm-hmm. Kada da taj period duže traje. Da. I duže traje, mi malo više znamo o njemu. Dobro. Tako da je sada to zaista... To je dosta zanimljiva tačka da gledam. Tako da te neke štikle za neko dugotrajno nošenje, kažem, kad nije može za sijanje. Pa eto, recimo od 20 i neke druge, treće, pete, u zavisnosti od visine. Znate, pazite, kad vi imate sada devojke koje su prosječna visina, ljudi se generalno promenila, povećala, sad imate devojke koje su visoke i preko 180 cm i tako dalje. Znači, nije retkost videti takvu devojku. Kao generacija nova da se jeste, pojavila da visoki devojaka. Tamo, e sad, nemam ništa protiv da one nose štikle, samo što treba da znamo da kod visokih ljudi upravo taj lumbosakralni segment je osjetljiviji i onda oni će to možda malo teže i da podnesu. Znači, kada je neko visok, možda malo kasnije da zaista provede dan u štiklom. Recite mi, evo, kada se vratimo na najmlađe, takođe pedijatri upozoravaju da povišene pete mogu naštetiti razvoju mišića u telu koji se tek razvija, nekako tu odmah zamišljam list, pa sad yes, na koji yes način, da li on može nekako da raste, da se razvija, bude vretenast i lepi, šta može tu da nam napravi, koju vrstu problema? Pazite, štikle u tako ranom periodu skraćuju dužinu ahilove tetive, jeste. Sabijaju. I sabijaju upravo, ona se ne razvija na način na koji treba da se razvije. I, na primjer, vi ćete od tako jednog deteta koje je nosilo štikle sutra možda tražiti da bude odbojkašica. Deteta koje je nosilo štikle, znači ja ne moram dok smo mi stigli, ali dobro. Ali pazite sad, to dete, beba koja je nosila, pa dete koja je nosila štikla, poželi da bude da igra odbojku i krene da igra odbojku, i zamislite sada niz povreda koje mogu da dođu kroz eto njenu želju da se bavi nekim sportom. Da, upravo tako, zato što nemamo formiranu čitavu niti muskulaturu, niti podršku mišića koje treba da izdrži jedan treninga i nadamo se i uspehu nekom na terenu. Pete ograničavaju pumpu za listove
I to je mnogo važno, zato što mi imamo sada, ono kad pogledamo, sećam se, na časovima biologije, pa sada imamo naravno vene i kuda to sve krv protiče kroz naš organizam i to može vrlo lako da skrene i u drugom pravcu, zapravo da otvori nova oboljenja, poput srčanih oboljenja, ako ta pumpa ne funkcioniše na pravi način i dotok krvi ne bude u dinamici od koje to organizam prosto očekuje kad je zdrav. Da, da, apsolutno je tačno. Vidite, ako se list ne razvije, list je osnova venske pumpe. Mm-hmm. Znate, kada vi imate u odrasloj fazi dobre, kvalitetne, lepo tonirane listove, vi ne treba da brinete o nekim nakupljanjima dodatne tečnosti u nogama, ne treba da brinete o trombozama i sličnim, mm-hmm. sličnim patologiji. Samim tim srce funkcioniše kvalitetnije jer ima pozitivan odgovor sa periferije. Dovoljna količina krvi ulazi u srce, ono ne mora da se trudi dodatno da snabde sistem, da oksigeniše krv, da snabde sistem. Tako da definitivno rasturenje, koliko su, na primjer, sad kad ste to spomenuli i drago mi je što jeste, koliko, na primjer, takva neka periferija koju bismo zanemarili u suštini može dobro da utiče i da sačuva srčani mišić. Ono što hoću da vas pitam, mi sad evo i ove devojke i koje su visoke i mi koje smo niske ili volimo manje ili više štiklu, mm-hmm. kažu da tu treba napraviti malo i meru, pričat ćemo naravno i o padovima, mm-hmm. ali da nije baš ni preporučljivo za nas malo starije, da konstantno budemo, znate ono, kao relaksirano u patikama, da, mm-hmm. da treba s vremena na vreme malo eksperimentisati sa tom visokom petom. Koje su to prednosti? Mislim, visoke pete? Da, apsolutno zašto da ne. Paste. Osim lepog izgleda noge. I čitave figure. Nešto je estetika, pa je stvar onda individualna. Tako je. Ali, definitivno promjena posture je važna. Promjena i statičke i dinamičke posture je bitna. Dakle, nekad smo pričali ljudima, morate da sedite ovako, a sad im govorimo, sedite kako vam je udobno, ali tako? Isto tako treba menjati i patike malo tvrde obuće, malo bez obuće i na kraju krajeva i štikle. Kažem, mahom, evo, kroz praksu, pacijentkinje nam se javljaju. Dobro. Sa problemima. Koji? Kada preteraju sa nošenjem štikli. Dobro. Te problemi variraju od nekih promjena na bazi samog stopala, mm-hmm. skočnog zgloba, pa ide do kolena i kičmenog stuba. Sad, sistem je, znate, zaboli tamo gde je tanak, pa onda, ok, možda te štikle nisu direktan uzrok bola u leđima, ali definitivno su bila kap u nekoj punoj čaši koja je prelila i sad imamo problem u leđima, ali smo se preopteretili tim dugotrajnim nošenjem štikle. Dakle, u svemu umerenost, to je tako, tajna uspeha. Postoji nekako, da, i najteže dostižemo tokom čitavog života, ali jel postoji neka visina peta, opet govorim, uopšte ne uzimam sad u obzir decu, mm-hmm. Koja je odgovarajuća, koja je nekako prirodna da u toj visini budemo, na primjer, tokom dana dok smo na radnom mestu, a onda potom da se vratimo u neku dosta udobniju obuću. Pa pazite, do 20% od dužine stopala je nešto što sistem može da nosi, a da ne optereti pretjerano. Mm-hmm. Preko 20% dužine stopala je nešto što bi trebalo već da se skrati nošenje, odnosno da to bude, da kažemo, ta i povremeni ekskluzivitet. A kada govorimo o tom padu, postoji to sad, to i određuje cenu obuće, a postoje te žene koje su kao 100 noge, 100 pari i spremne su da odvoje nevjerovatno sredstva, ali zato što određene kompanije, firme prosto proizvode takvu obuću koja ima taj nagib pad koji je u potpunosti odgovarajući, vi možete i tu štiklu poznatu 12-icu mm-hmm. nositi sa nevjerovatnom lakoćom. Možete. I tu sad otvaramo temu udobne i neudobne obuće. I jako je štikla. Ako ste se adaptirali na to, dakle, ljudski organizam je jako adaptabilan i sad možemo isto da teoretišemo, neki ljudi pričaju da nam su od ostatka faune, jel tako, kao da smo mi dominantni zbog inteligencije, ja više volim zbog adaptabilnosti. Dakle, jer se lako adaptiramo na stvari iz poljačne sredine, tako da i osobe koje su se utrenirale da nose visoke potpetice, zaista mogu da nose i po ceo dan i da im bude udobno i da menjaju tu sad obuću prema tim nekim subjektivnim osjećajima udobnosti. Ovo što smo prethodno rekli smo o nekoj populaciji širokoj koja, eto, radi, funkcioniše i tako, nije se utrenirala da nosi, jel pazite, da biste se vi utrenirali. U stvari bi to bio neka vrsta saveta ukoliko sebi možemo da priuštimo, pa čak i malo više sredstava da odvojimo, ok, jedan par kvalitetni crne obuće koje ide u sve, ali da je kvalitetno u tom smislu, da nam ne pravi problem
problem, da nam nije neudobno, da to nisu samo ona kola, da to nisu samo one cipele koje kao, mogu do kola, do taksija i više ne mogu da ustanem. To je također pazite, važno. Pazite, definitivno mislim da je potreban trening za to, da znate. Da? Da. Mislim da treba adaptirati. Imali smo tu, evo sad pričali smo, mi smo malo otvorili temu. Ja se sećam tog serijala, ne znam da li još uvijek ide na jednoj od američkih televizija, mislim da je tamo Nevada, Arizona, na primjer, i onda kako mame pripremaju te male devojčice od nekih, pa možda postoje određena pravila sigurno, ali već druga, treća godina za budući mis te oblasti ili čitave Amerike u budućnosti. I to je takva tortura, neviđena u onom psihološkom smislu, i neizostavan segment svega toga jesu i štikle kada se ona pojavljuje i izvodi neku svoju koreografiju pred tim žirijem koji odlučuje da li je ona najlepša ili nije. Ja sam pogledao to jedan put, jezivo, i mislim da su tu štikle najmanji problem. Da vam i kažem. Meni se čini. Da, tu su štikle zaista najmanji problem. Da, ceo koncept, da, pa zato što, mislim, malo to preslikavanje modela, mislim, sve smo mi htjeli da budemo mame, ono pa kao kad mama ode ti nešto se obučeš kao mama, pa obučeš štikle, ali kad mama uđe, ona ti se kaže, skidaj kao, to sve ne dolazi u obzir, možeš da se povrediš, nije za to vreme, a ove devojčice već se uvežbavaju kako će lagano postizati neke visine upravo na tim potpeticima, a da ne pričamo o mnogo većim problemima psihološkim. Upravo to, mislim, da se vratimo na ono treniranje. I uticaj roditelja, da ne zaboravimo. To je baš, to je meni bilo strašno. Ja to kad sam vidio, to su tolike kulturološke razlike između nas i njih. Mislim, pazite, ja se bavim medicinom i ja jednostavno nemam momenta da osudim nešto, ali mogu da kažem da to jednostavno nije fiziološki. To nije nešto što bih ja podržao na bilo koji način. E, ovaj deo nismo, ja sad sebe zamišljam u situaciji, sad imamo tu jedan stepenik, pa generalno stepenice, pa malo ako se nije fokus tu upravo na štiklima, neka senka se, i onda ide lagan, i ti zapravo te povrede umeju da budu vrlo dugotrajne, u smislu ako odmah ne odemo kod lekara, nešto ne odreagujemo, kao ma proći će. To je ono kad vas boli na promenu vremena. Jest. Padovi na visokim petama. Znate što je zanimljivo kod padova na visokim petama? Rijetko kad se povredi tu skočni zglob, iako deluje da je, zato što je tonus noge povišen, znate, i onda on uspe nešto da je malo i odradi, da se sačuva, ali onda imamo udarac na kuk, udarac na ruku, češće se polomi ruka nego što se polomi noga, ili ne daj Bože kad se pade na stepenice, samo je pitanje šta. Ali zanimljiv je taj moment da skočni zglob još tu i tamo odreaguje dobro. Osim ako je već slab, već povređivan ranije, onda ne može i onda se izvodi. Sećam se tog svog pada jednom i vrlo brza reakcija odlaska do urgentnog centra, nešto mi je to bilo važno, jer bolelo je prosto. Jasno. Da su mi samo rekli po tom snimku sve je okej, ali upravo na tom ispod skočnog zgloba te koščice koje su jako tanke su malo prelomljene i tu ne možete ništa nego da pustite vreme da to zaraste na način na koji će da zaraste. Jeste, tačno tako. Tu su, mislim, rasterećenje tih, mislim, segment ortopedskog lečenja. Ako, pa ste pusto, operativno rješavanje je tu uvek problem, opcija kada se steknu uslovi. Dobro. Kod tih, da kažemo, nekih padova koji su lakši, gde su te povrede manje i očekuje se zarastanje kosti, onda se tretira kost, da kažemo, neoperativno, nekada ružno rečeno konzervativno, ali je definitivno problem. Treba voditi računa, naći balans, to ste u pravu, kupovati koliko god je moguće udobnu obuću. Ok je da jedno popodne provedete sa svojom ćerkicom i da ona bude i našminkana i u vašoj garderobi, ali da se dogovori da to više ne. I da naravno nikako sve to što je uticaj očigledno, pa pomalo je nekog ludila, moram to da nazovem, u sferi trenda, prosto ne moramo sve da prepišemo, jel da? Da, mislim da je krajnje vreme da počnemo da se da postavljamo sebi pitanje da li je to što se prepisuje zaista to ono što je pravo. Da. Patike su dosta isto zanimljiva tema, ali to ćemo da ostavimo za sledeći put. Mi ih percipiramo kao statusni simbol, a u nekim drugim zemljama opet je bolji primer, jer je tamo jako važno da vam patika bude udobna. A i nije bitno da li je
Air ovaj ili onaj četvorka, vazdušasti ovo ono, nego postoje patike za hodanje, za trčanje, za šetnju i naravno za salu i tako dalje i tako dalje. To bismo mogli da prepišemo, definitivno. To bismo mogli da prepišemo, ali tu temu ćemo i da otvorimo, zato što znam koliko i roditelji muče muku sa tim, kao kada te iste patike koje su možda za neku drugu aktivnost koštaju 22.000, što ćemo često sresti kao pojavu u našim prodavnicama, a bude opterećujuće za budžet. Hvala vam veliko što ste nam objasnili sve ovo šta može da se dogodi sa malim stopalom koje je toliko slatko kad je malo, ali eto, kako mi malo odrasli kad ne razmišljamo, možemo da napravimo problem na duže staze. I hvala vam veliko što ste bili danas u emisiji Mi danas. Hvala vama što ste me pozvali, uvek ću se rado odazvati. Bilo je zadovoljstvo. I meni isto. Ah, večna lepota. Poput ženskih i standardi muške lepote, menjali su se kroz vekovi i decenije. Ništa nije isto, krenuši od stila, ponašanja, pa sve do celokupnog stava. A u prilogu koji sledi čućemo kako se menjao ideal muške lepote od početka do kraja 20. veka. O ukusima ne treba raspravljati. Ipak u svakom periodu istorije ljudi su voleli da uspostavljaju standarde lepote, koji su se menjali sa razvojem civilizacije. Tako je sam početak 20. veka bilo vreme rvača, snažnih i hrabrih boraca, ali i džentlmena u odnosu prema damama. 10 godina kasnije popularna je bila stroga elegancija. Frakovi i savršena ispeglana crna odela, smokinzi i monokl na oku predstavljali su vreme džentlmena i muškaraca koji su svoje obrazovanje negovali do krajnjih granica. Usledila je popularnost zalizane kose i nežnijeg izgleda lica, a potom tanki brkovi i mornarska kapa. Sredinu 20. veka obeležilo je postojanje Elvisa Prislija i vreme kada su muškarci otvoreno pokazivali svoju seksualnost i zavodničke sposobnosti. Uža garderoba, zalizana kosa, zavodnički pogled bili su imperativi za muškarce 50. godina. 70. godine se pamte po pojavi jednog od najmoćnijih muškaraca svih vremena. Skoro nestvarna količina i veličina mišića obeležila je ovaj period pojavom nezaobilaznog Schwarzeneggera. Poslednje godine 20. veka obeležio je rock stil, muškarci sa dugom kosom, puno koža na sebi i bodljama, a nakon toga su stilovi krenuli da se mešaju, stapaju jedan u drugi, što se održalo do danas. Kako izgleda idealan muškarac? Mišljenja su podeljena, ali se u jednom većina nas slaže, a to je da više ništa nije kao pre, na različite teme. Prema raznim istraživanjima, atraktivan i poželjan muškarac treba da poseduje savršeno zategnuto i mišićevo telo, ok. Ulepšavanje nikada nije bilo rezervisano isključivo za nas žene, pa tako ni estetska hirurgija. Kako se uopšte danas definišu osnovni principi kojima bi se ocenjivala nečija lepota? O ovoj temi bi danas na veliko zadovoljstvo s Igorom Todorovićem, modnim kreatorom, i doktorkom Janom Bacisaul, specijalistom estetske i anti-aging medicine, koja nam se video linkom priključuje. I evo, daćemo prednost dami. Apsolutno. Pogotovo Jani, kad je u pitanju. Pogotovo Jani. Jano, kako se opšte, dobar dan prvenstveno i hvala vam što ste deo emisije Mi danas, i kako se opšte definišu danas osnovni principi po kojim bi se ocenjivala nečija lepota? Dobro veče i hvala na poziv. Ja vas pozdravljam, ja sam u Banja Luci i vrlo rado bi bilo sa vama. Znam. Ali eto, posao... Dolaze nova godina, pa svi hoće da budu lepi zadnji trenutak. Da pozdravim mog prijatelja velikog Igora. On možda priča više o stilu i o devanju, a ja mogu da pričam o medicini. Mnogo je lepa reportaža što je bila sada. Mm-hmm. I izuzetno lepo pokazuje kako su bile to neki trendovi. Da li je to kosa, da li je to lice, da li je to stil, znači za telo. A bilo koje vreme od staro vremena Grka do danas, od Apolona do danas, muškarci žele da izgledaju prirodno. Ono što je, znači, najbitnije, oni vole prirodne tretmane što se tiče lice. Hvala Bogu, znači, da nemamo te efekte, da žele da imaju velike usne, da žele da imaju velike jagodice, da izgledaju deformisano ili da izgledaju da apsolutno su promenili identitet ili ličnost. Muškarci žele da izgledaju negovano i lepo. I naravno postoji ogroman spektar terapije
da baš bude tako. Znači, muškarci, za razliku od žene, žene žele da taj tretman se vidi, a kod muškaraca oni ne žele da se vidi taj tretman. Žele da izgledaju sveže, negovano, kao što kažem. Postoje terapije koje su za stimulaciju kolagena, što znači samo pomlađuju kožu, daju blistavo, sjajno lice. Terapije koje su multivitaminske, koje većinom oni žele. I terapije koje imaju kao cilje da izgleda negovano. Jeste broj jedan tretman u svetu za muškarce botoks, jer botoks daje izuzetno lep i brz, efikasan izgled za tegne borice, ali oni ne vole baš to da budu botoksirani. Oni vole da izgledaju adekvatno, znači prirodni, ne da izgledaju... Što prirodnije? Da, što prirodnije. Što prirodnije, sa da. Strane, muškarci, negovan muškarac, muškarci. Da, negovan muškarac nekako prija oku žene, to moramo priznati, ali evo, dobio si zapravo tu neku vrstu najave. Samo da završim jednu rečenicu, kažite. Veoma bitnu. Muškarci vole to da bude u skladu sa telom. Znači, na primjer, oni i vežbaju, i vode računa, i vode računa o ishrani, i vode računa o suplementaciji, dobre. I volili bi da primaju infuzije i da to bude u nekakvom skladu. Dokle žene većinom gledaju taj spoljašnji faktor, kako će da izgledaju spolja, a skoro ne vode toliko računa da li je stipna zlezda dobro, da li hormone ginekologije su dobre, da li vitamine, da li umor i tako dalje. Znači, muškarci to, ajde da kažem, da su u paketu, gledaju i da to bude spolje i da bude izunutra. Nekako sad ćemo da čujemo Igora. Da, sad, se vidi. Da, sad ćemo da čujemo Igora. Evo, nekako je zanimljivo, ja pretpostavljam da ti na akademiji, ja volim da se vratim na te tvoje akademske dane u jednoj od prestižnih, naravno, akademija italijanskoj. I pretpostavljam da kroz istoriju umetnosti se upravo ta percepcija i odnosa prema lepom, da se to učilo. I da smo imali kao i za žene, i to možemo vidjeti kroz slikarstvo, naravno, i uzbudljivo je kako se taj ideal lepote menjao. I to, evo, pripremajući se za razgovor danas sa vama, upravo izašla knjiga Umberta Eka, i lepota i ružnoća, ali negde fokus je na lepoti, naravno i sa filozofskog aspekta, šta to znači biti lep. Kako ti posmatraš čitavu ovu temu? Ovo je jako velika i široka tema, pogotovo ja bih to sveo možda najprej ako govorimo o tome šta su ono, neka trajanje i značaj lepote iz epohe u epohu. Mi danas živimo u značaju lepote zvanom selfie, koji je izuzetno važan uz sve moguće filtere. Ono što Jana ne može da završi, završit će neki filter ili ne odu kod nje. Ali je suština u stvari tog neprestanog traženja identiteta. Mnogi vas ljudi karakterišu da li ste lepi ili ružni. Mnogi ljudi to gledaju iz nekih svojih uglova, prave neke svoje analize i analitike. U ovom savremenom dobu neretko to radi svako, znači ne radi neko možda ko bi to trebao da radi, ali šta je važno? Lepota je jedan kontinuitet koji je stalno istraživan kroz čitavu istoriju civilizacije i humaniteta. Uvek se govorilo o tome šta su to simboli lepote. I potpuno je logično da lepota ima svoje gradacije i promene i u estetskoj hirurgiji i onome što je odevanje i onome što je neverbalni manifest. Lepota je, znate, kad kažu da je neko lep toliko da zanemite. Zastane dah. E, ta lepota je upravo ta lepota koju bih, evo, ako smem rekao da je to taj selfie, jer to je ta slika, zaleđena slika nekoga zaleđena danas. Zaleđena slika. E sad, kad gledate, naravno, istorijski unazad i kod muškaraca i kod žena, lepota je prolazila, naravno, različite kriterijume i kategorije, pa ćete, ako gledate jednog od najvećih influencera svetskih danas da ima Instagram, bio bi sigurno pobedio di Beyoncé ili ovoga Kim Kardashian. Dobro. To je bio Louis XIV. Kad je muška moda u pitanju, koje je negde postavio neke trendove, ili imate potonju kraljicu Francuske, koja je, na primjer, Marija Antoneta je prva žena koja se slikala u košulji, koja ima portret u košulji. Dakle, lepota je bila uvek pomeranje, uvek je bilo negde napred. Jer njena pojava u košulji kao francuske kraljice i suverena bila je skandalozna za to vreme. Danas se ne skandalizujemo ni kad je neko god do pojasa, tako da, okej. Dakle, da ti aršini i standardi se menjaju. Menjaju se. I
lepota u stvari doživljava velike uticaje onoga što su društvene i socijalne norme i lepota u tom smislu predstavlja zaista jednu, kako bih rekao, važnu simboliku ukupne estetike i etike nekog društva kome pripadate. Bravo, Ihore. E sad, kada govorimo hajde o veku koji je iza nas, ali ne tako davno, dogodila se jedna vrsta, to kao ajde da kažemo presedana, kada govorimo, jer nekako i lepotu povezujemo, složit ćeš se, sa modnom industrijom. Naravno, apsolutno. I zapravo ta industrija lepote zarađuje neverovatne sume novca i okreni obrni opet sve oko novca, ali kako god, pojavilo se uopšte izraz tih top modela. Mm-hmm. I one su napravile jedan kat da ti stvarno imaš lepe žene, mislim, da se ne lažemo, lepe na različite načine. Ja sam, evo, baš ta tema je bila, nedavno sam sedeo u društvu Santa Versace i razgovarao iz prve ruke sa njim o tome kako su te 90. godine, šta su to značile. U to vreme studiram, u to vreme nisam imao privilegiju da razgovaram s jednim značajnim čovjekom kakav je on. Moram da kažem da je on stvorio Versace, Gianni je bio kreativni, apsolutni neupitni lider, ali čovjek koji je stvarao brend je upravo njegov rođeni brat Santa. I šta kaže? Upravo smo pričali o tom fenomenu top modela 90. godina i tome šta se desilo sa institucijom top modela u 21. veku. Mi danas nemamo te top modele, imamo više ljude koji se vezuju za društvene mreže, dakle oni počinju da bivaju, odnosno preuzeli su taj primat. U to vreme izbor tih devojaka koje su predstavljale taj hol slavnih u prevodu na srpski, onih žena koje su bile uzori, koje su estetski postavljale standarde, su bili u stvari izabrani predstavnici određenih estetika. Naomi u jednoj grupi, Cindy Crawford u drugoj, da ne nabravamo sad sve redom. Dakle, to je bila jedna vrsta neverbalne poruke šta su uzori lepote. I različitosti. I različitosti. Istovremeno, za različite brendove, vrlo podcrtano od Versace tih godina, on je divno crtao, tako da je na svojim skicama bukvalno crtao lica žena koje će kasnije nositi modele na pisti. I u tom smislu negde određivao koja estetika njegovog brenda pripada kom licu. I današnje vreme nam govori nešto drugo, govori nam jedan potpuno novi standard estetike i lepote u stvari, koja se... Kako bi ga ti opisao? Mislim da je artificijelan. Mm-hmm. Mislim da je to možda najbolji opis. Pre je ta lepota, možda sam ja, što bi rekla moja ćerka, rođena u prošlom veku, ali dobro, pa jesam. De facto i de jure. Ali je ta prethodna estetika bila nekako opipljivija. Danas nas estetika koja je plasirana često može da odvede i na neku stramputicu. Pogotovo mlade ljude koji istražuju, traže. I onda dolazite u situaciju da vidite mladu devojku da nosi možda garderobu koja ne pripada ili da odlazi na kraju krajeva i na neke estetske intervencije koje nisu potrebne. Dakle, u tom smislu, eto, da, jasno, artificijalna u svakom slučaju, ali kada govorimo sad iz pozicije tebe kao i dizajnera, naravno, odnosno kreatora, nekako nije bio fokus u mnogome na muške modele, na muškarce. Evo, kad govorimo o tim 90-im, mi smo imali tu neke svoje ikone gradske, da. Što bi se reklo kao dobri frajeri ili lepi ljudi, ali osim te lepote ti si morao da nosiš i neku vrstu energije, zar ne? Jer nekako ako vidiš samo lepog muškarca, to je moje lično sada, ali koji ne zrači ni na koji drugi način, koji te ne zasmeje i sve to ostalo što žena očekuje od muškarca, da nekako sva ta lepota pada u vodu. Jeste, to je živa istina, ali to su te godine donosile drugu vrstu definisanja šta su prioriteti. Tad je ženska lepota bila, da kažemo, iznad muške lepote, stavljena u fokus onoga što je posmatranje, ako mogu tako da kažem. Dakle, nije da je bilo sad manje važno da ne budete lep muškarac, ali je žena bila modno mnogo više gledana.
mislim da muškarac dolazi na tu scenu u krajem 90-ih, da, nakon onog, sad da ne ulazimo u istoriju, veliku priču Voga i Ane Venturi, promene čitave estetike, koja se promenila u stvari njenim sagledavanjem da iz perioda čuvene Grace Mirabella, koja je bila urednica Voga i koja je sve bilo zlatno i ružičasto, dobro, i sve žene su bile napuderisane, govorim, eto, pa da, u nekoj široj metafori. Pod jednom dobijamo njenu naslovnu stranu sa džinsom koji je polupocepan i nekom čuvenom, sad već Kristina Lacroix, jaknom. Hoću da kažem, ona je pomerila to u tom pravcu i onda su mediji to počeli da prepoznaju. Istovremeno postoji magazin kakav je GQ koji bira muškarca godine sve ove godine u estetskom smislu, ne u smislu intelekta što radi Time. Dakle, postojalo je to. Mi živimo danas u vremenu, opet se vraćam na društvene mreže, gde upravo ovo što je i bio uvod u priču, jako je važno da se vodi računa o svom fizičkom izgledu, o tom boravku u teretani koji podrazumeva jednu određenu estetiku, koju ja u šali kažem čudovišta iz fitnessa. Dobro, iz fitnessa, dobro. To u stvari biva jedan jako određujući faktor da biste vi uopšte danas zauzeli ili za vredeli epitet lepog čoveka. E sad, u toj čitavoj postavci, to je sada postala jedna kompeticija, jer društvene mreže su kompetitivne, takmičarske, ko ima lepšu sliku, gde se slikao i kako se slikao, nekada to bude i stvarno i zabavno, jer postoje, recimo, one, meni je to, nedavno sam vidio jednu zanimljivu sliku nekog jako lepog muškarca koji je lekar, koji objavljuje jedna devojka i koja kaže da je on lekar, ja bih pristala na ukupan pregled. Na sve. Hoću da kažem, dakle, on u toj slici pokazuje da je on lep čovek i ona prosto u toj prepoznavanju šta je njoj važno prepoznaje njega kao nekog idealnog partnera, ne samo lekara. Idealnog partnera, da, na tu prvu. Jel? Na prvu. Jano, ono što hoćemo da vas pitamo, evo tako smo priču i počeli, a vi ste iz Grčke, pa nekako Apolon je bio taj, i dan danas ćemo mi čuti kakav je kao, pa lep je kao Apolon. Šta to znači? Kažite. Pa sigurno to je lepo i izuzetno lepo opisao, kao uvek. Ja se divim uvek kako on i zna toliko puno istorije i koliko ima znanja u svom poslu. Tako kod nas na medicini sada mi imamo veliki porast muškaraca koji dolaze da radi tretmane. Mi ovde na Balkanu, nažalost, što smo bili tako, znate, ograničeno, nije to za muškarca, oni misle da to ima veze za muškosti, mi ne pripadamo drugim grupama i to je bilo dosta, ajde da kažem, tabu tema. Naprimjer, nekom bilo muškarcu da kažete pre da radi botoks i to smatrao kao, pa nisam ja žensko, pa nisam ja, ne znam, ja ne osjećam se tako, šta mene fali. Sada mi imamo ogroman broj muškaraca koji dolaze na tretmane, čak imamo porodice, žene koje dovedu muškarce, znači, na tretmane, i sada apsolutno se sve naše te terapije koje sam rekla da većinom su prirodne, koje imaju cilja regeneracije, pomlađivanje, da se vidi koža, da ne se vidi više taj umor, već koriste kreme. Ranije generaciju mog oca ili nekoga da mu kažem da koristi kreme, to bi se uvredio, čak bi rekao šta vi meni to nudite, nasta ja, kako, šta vi mislite o meni i tako dalje. Tako da sada veliki broj muškaraca dolaze, čak sami dolaze, kako sam rekla, porodično, hoće da izgledaju lepo, da se odevaju lepo i to smatraju već, hoće to da se smatra kao da ste vi negovani. Znači, želim da izgledam negovano. Naravno, kako je rekao Igor, jeste to deluje jako puno i medije i sve ostalo, ove, kako se zove, Instagram i Facebook i tako dalje, ali već počinje svest da se menja, da estetska medicina ne pripada samo ženama, da muškarci na Balkanu, znači, mogu da se tretiraju, da izgledaju lepše. Sada to za Apolona. Apolon je kombinaciju svega. Apolon je bio bog. Da, znači, moć. Apolon je i telo, Apolon je i telo, Apolon je i ljubav, Apolon je i znanje, Apolon je i moć, Apolon je i lepota. Znači, to taj Apolon bi bilo savršen, bi trebao da bude apsolutno sa svih strana neka ta kombinacija, da bude
i unutrašnji neki mir, i spoljašnji taj seks apil, i lep izgled, i vežbano telo, i lepo odevano, i lepo ponašanje. Tako da, Apolona, treba malo duže se raditi i više. Bravo, Jano, ali vidim sa koliko strasti ste ispričali, pa toga Apolona možemo sad zamisliti i ovom nekom 21. veku. I hvala vam lepo, da. Mislim, super je neko što su ove dve priče uklopile upravo u vama i to da nam daje jednu vrstu pomoći kada su žene u pitanju, fokus je danas na muškarcima i da se menja, da smo u procesu menjanja percepcije, šta to uopšte percepcije lepote, ali prvo ta negovanost koja zapravo na kojoj nisu naši balkanski muškarci pristajali. Da, moram da vam kažem da ranije, na primjer, u kliniku, ja sam imala uvek muškarce, znači ja radim već 22 godine, nikada nisu hteli da se susretnu sa ženama. Znači, mora sve žene da odlaze pa da dođu u poseban termin. Tako je, znam taj iskustvo. Da dođu ili pre posle, ili posle posle, ili da nisu zajedno. Sada, pa ne zanimaju i uopšte žene. Kaže, molim te, kaže, primi mene, pusti mi. Znači, da se vidi, da se menja sve apsolutno. Ali ovo što ja moram da kažem za moj posao, znači da ja sam jedan od lekara koji, osim što sam jedan od najškolovanijih lekara Evrope, dobro, da ja insistiram da to izgleda što prirodnije moguće. Da bude u pravoj meri, to je odgovorno od svakog plastičnog hirurga. Da. Da ta mera prati sve, da ta mera prati i telo, ne treba da bude ni nesrazmerno. Tako je. Izvežban, znači toliko, i ta moda i sve da ima neka smisla. Tako je. I naravno da to sve bude povezano sa unutrašnjem. E, da, ništa bez unutrašnjeg. Evo, ostalo nam još minut za Igora, zato sam malo ubrzala priču. Ljubimo vas, veliki pozdrav za vas i hvala vam što ste bili deo emisije. Doći ćemo kada za to dođe vreme. Treba da organizujete. Treba tako da se organizujemo uživo pa da budemo svi tako zajedno. Da, da, tako je, da se vidimo svi zajedno. Svako dobro, vam želim i u godini koja je pred nama, ali nadam se da se pre toga čujemo i vidimo. I evo, Jana je lepo uvela sa tim, kako bih rekla, stilom. To je sad već tvoj deo. Malo nam je vremena ostalo za to, ali ja se sveća prijateljica moja stalno dolazila iz inostranstva, bilo u fazonu, čekaj, je li moguće da su ovi naši muškarci svi oblače isto? I da su najsigurnije u tim nekim duksericama, jaknama i da je sve crno. Drugačije je ovo crno u čemu si ti. Da, da. Kad je dobro ukrojeno, kad dobro izgleda. Je se promenilo? Je se menja? Jana je, moram da kažem, meni jako draga prijateljica i evo ovde smo sagledali taj gen grčki, filozofski. Super ispričala. Jer je zatvorila čitavu priču ono što je tako važno, to je stil. Dakle, stil je stvar evolucije, stil je stvar nekog preispitivanja i introspekcije. Stil nije nikada kupljen jer je on onda najlošiji. Kad ga kupujete sa takozvane lutke, to neće valjati. Naš muškarac, moram da kažem da ide dosta dobro, da se menja, da ide u dobrom pravcu, da vi možete danas u Beogradu da vidite muškarce koji su vrlo lepo odeveni, koji vode računa o sebi, u estetskom tom odevnom smislu. Ali prosto potrebno je neko vreme, postoji neke navike i ono što je najveći problem u stilu inače i muškarcima i ženama su dve stvari. To je uverenje i zona poznatog. Uverenja vas teraju da kupujete stvari koje znate, a zona poznatog da ne izađete nikad iz nje, jer što bi ja skinuo duks ako se u njemu dobro osjećam. E pa neće moći. To su neki imperativni, mogu malo tu i žene da učestvuju u toj promjeni stila ukoliko su muškarci spremni. Potpuno je fascinantno. Znaš kao, neko po moje od poslednjih letovanja bila je Sicilija, znaš i kako sad ono je važno za maču muškarci. I onda vidiš tog jednog maču muškarca na motoru u roze košili sa cvetovima. Da. Da, i to dobro izgleda. To dobro izgleda. Modom se treba znati i igrati, a opet izneti taj svoj stil i nećemo zaključiti onom lepote u oku posmatrača, to smo već toliko puta izgovorili. Postoje i određeni standardi, ali naravno postoji i naša lična percepcija. Lepote u tom
i načinu kako se smete. Apsolutno da, apsolutno. Veliko ti hvala što si bio hvala tu. Hvala tebi na pozivu, bilo uvek, uvek kao i uvek zadovoljstvo. Da, i moje takođe, i dugo te nisam videla, baš mi je drago. Evo, počeli smo sa nekim uslovno rečeno i teškim temama, nije čak ni uslovno, već izvesno, a nekako smo se malo rasteretili u ovoj lepoti, pa neka bude, neka tako prođe i ovo popodne. Ako hoćete, budete kvalitetno informisani, Tanjug televizija je tu za vas. Svako dobro, sutra vaš domaćin Natalija.